Ja se iskreno nadam da će porodica da se sabere, da će da krene ka nekom boljem svetu, zavisi u velikoj meri od muškarca. Bučnija od najglasnije buke. To je samoća. A onda se ona pojavljivala malo po malo heroj, dok jednog dana postaviš sebi to pitanje. Šta bi sada uradio junak superheroj mog života u ovom trenutku? Dakle, ne treba ići u krajnost previše, praviti nekih stotinu podela ideja. Sve je jednostavno. Tvoja ideja i koncept mi se mnogo sviđa, ministarstvo porodice. Ipak to ministarstvo porodice će imati najveću ulogu u školskom sistemu, gde će deca da uče o porodici. Mi svi učimo se kako je to biti ličnost. Naučili smo, evo ja imam 42 godine i naučio sam šta je to biti ličnost i kako to izgleda. I dalje nisam svestan koji su moji dometi i potencijali, ali upoznajem to svaki dan. I onda sam danas rešio da upišem još jedan fakultet. Šta je bilo to konkretno pitanje 2010. u Crvenoj zvijezdi gdje si ti prvi put osjetio taj udar koji te malo... Niko me nije pitao nikad. Razgovarali smo ovo pre nekoliko dana. Dobro, došli još jednu epizodu Spotlight podcasta. Kao što vidite, nalazimo se u Beogradu, u studiju ekipe podcast.rs. Ako želite da otpočnete svoj podcast, a niste sigurni koja oprema treba, nemate prostor za snimanje, javite se ovoj ekipi i oni će vas uputiti dalje. Moj večerašnji gost je Srđan Zirović, autor knjige Iza kiše. Večerašnju epizodu pokušat ćemo da vam približimo pojedinosti iz njegove prve knjige. Prva knjiga u pitanju, jeste. Srđane, konačno dobrodošao u Spotlight podcast. Bolje te našao, hvala na pozivu. Bilo je malo čupovo dok se nismo našli, ali evo tu smo. Mislim da će se isplatiti trud čekanje i svega onoga što je prošlo iza nas. Iza nas je već jedno oluje. Jeste. Srđane, ti u svojoj knjizi počinješ u prvom poglavlju opisom tvoga djetinjstva. Onako upotrebljavaš jako slikovito riječi da mu opišeš gdje si ti to odrastao i na koji način. Jako mi je zanimljiv taj koncept i malo sam razmišljao kako jedine dvije stvari u ovom životu koje samosvjesno ne možemo da izaberemo, to je mjesto rođenja i roditelji. Reci mi, si ikad razmišljao na tu temu zašto si rođen baš tu gdje si rođen, ima li iza toga neka poruka koju ti nastojiš možda da prepoznaš tokom čitavog svoga života? Izvini za možda malo komplikovano pitanje na samom početku, ali tako je krenula knjiga. Da, nisam nikad o tome razmišljao. Možda jesam u nekim trenucima, možda dosade, ajde tako ću da kažem to. Interesantno je, zaista čovjek se rodi u nekom mestu, a mesto mu ne donosi ništa u tom trenutku, to što on vidi, a možda ono krije za njega nešto mnogo značajnije. Ja sam odrastao u malom selu, 30 kuća, odrastao. Tu sam bio do svoje 5-6 godine, onda rat prekinuo tu čitavu idilu, seosku, detinjstva i svega. Zapravo, kad sam i pisao o svom detinjstvu i o mestu rođenja i o svemu, nisam teo da to bude još jedna tužna priča. Već sam želeo da ljudima koji će čitati možda ovu knjigu, da kako budu čitali kasnije strane, da znaju da je to čovjek koji je ipak imao neku nepogodnost u životu. I ovlaš sam opisao sve kratko, nekoliko strana, najsažetije moguće. Ljudi svi imaju svoje priče. Više im je preko glave raznih priča, raznih ideja, hoće samo da čuju kako da nađu neko rešenje, neku inspiraciju, neki motiv za dalje. Tako da sam tu opisao najznačajnije pojedinosti života na nekoliko strana, a to je za mene trajalo desetine godina. Mnogo duže. Jeste. Taj mali grad, to malo selo, pa kasnije grad, i ja sam promenio toliko mesta u životu, toliko gradova. Najteže pitanje mi je bilo kad sam bio dete, odakle si? Ne znam. Nisam znao odakle. Šta da kažem? Odavde, sad sam odavde. Gde ću biti kasnije, ne znam. Možda pre mogu da kažem da sam imao splet pitanja koje nisam voleo. Odakle si? To je bilo prvo pitanje. Gde želiš da ideš? Šta želiš da postaneš u životu? Nisam to nikad voleo pitanje. Živimo sad, nisam znao šta će biti ni sutra, ni ujutru, ni uveče. Jednostavno to je bilo tako. I možda i ajde kažu, najomrženije pitanje koje može da se postavi nekome, a to je zašto, ajde, negde to se i povlačilo verovatno u čitavom životu, ali u nekom momentu, najznačajniji moment koji je za mene bio to početku te knjige je
trenutak kad si se preselio zbog rata i onda si rekao u Hrvatskoj su me zvali Četnik, a u Srbiji su me zvali Ustaša. Jeste. Skoro sam sa jednom sjajnom djevojkom u još jednoj epizodi Spotlight podcasta pričao kako recimo društvene mreže utiču na polarizaciju. Srđan, imaš utisak da mi od kad smo rođeni na ovom brdovitom Balkanu, odmah su nas negdje svrstali. Odmah su to bili, reću ti moj doživljaj. Igra se fudbal, dvije su ekipe, kao AC Milan, Inter Milan, kao Partizan i Zvijezda, bili su bijeli orlovi i polet. Znaš, i kad se desi transfer iz bijelih orlova u polet, pa nema izlaska iz kuće po 3-4 dana, to su pregovori da ode se kod druge strane. Ja sam odrastao u Nikšiću, onako malo, što bi rekli Crnogorci, harsh environment. Reci malo o tim podjelama i tome što kažeš ti, čim sam došao, odmah su me validirali, štrikirali. Ljudi vole da znaju gde pripadaju i vole da znaju onaj preko puta njih gde on pripada, kome on pripada. Tako im je lakše da postave sve neke vrednosti koje su oni tokom života sticali. Jako je teško definisati ko ti je prijatelj, ko nije prijatelj. I onda volimo da znamo ko je onaj preko puta nas. Da li je naš ili je njihov. Kome pripada zapravo. Podjele su od uvijek bile to. I bit će. Dok je čovjek je komplikovano biće i mi se spajamo samo zajedno u nekim teškim momentima, teškim trenucima. Čim je malo ugodnije i malo lepše, već počinju neke raspodele i podjele. Dugo sam razmišljao na tu temu, moram da kažem, podelama i svemu, i rešenje je jednostavno. Najprostije. Mi se rađamo sa nekim... Dobijamo papir, jedan prazan, kad se rodimo. I mi zapisujemo život. Stvaramo karakter, ličnost. Karakter je najznačajnija osobina jednog čoveka. Najznačajnija. I čovjek stvara karakter, genetikom malo, tako, okolinom, ljudima, vezama, odnosima. Mi ga kreiramo malo po malo. I sad ima loš karakter, naravno, i dobar karakter. Možda možemo da kažemo da je loš karakter onaj koga smo svesni i onaj koga nismo svesni. Zapravo, snage lošeg karaktera ili neke njegove osobenosti kojih nismo svesni. Također postoji dobar karakter koji stvaramo i interesantno je da postoje 24 snage karaktera. Mm-hmm. To je, sa mojim sinom sam pričao o tome jutros. Pričali smo kako on vidi. Pošto vodimo često razgovore, volio bi da mu prenesem neke lekcije života i neke ideje, da mu dam opcije kako da razmišlja o sebi, o svom životu, o budućnosti, o sadašnjosti. I pošto voli Spider-Mana, rekao sam mu, ajde molim te, zbog čega voliš Spider-Mana? Kažem, baca mreže. Dobro. To je ono što on ima od njegovog tog asortimana, repertoara, oružja. Šta voliš kod njega kao ličnost? Hrabar je. Super. To je jedna dobra osobenost. Šta još voliš? Duhovit je. Super. Uvek misleće pronaći rešenje. Sjajno. On je već naveo tri osobine karaktera, njegove snage, koje ima ih 7 zapravo koje pokazuju da će čovjek biti uspešan u životu. To je kao jedna mala igrica, jedan mali avatar koga dobijamo i mi sad znamo da postoje 24 sposobnosti koje možemo da unapredimo. I ako unapredimo te najbitnije, mi ćemo biti sigurno uspešni. Svako od nas je sekvence od jedne osobine. Sekvenca hrabrosti, sekvenca zavisti, sekvenca ljubomore, sekvenca optimizma, sekvenca entuzijazma. I kad se to sklopi i uklopi i način na koji mi reagujemo, način samoregulacije, dobijamo ličnost. Ona se stvara, kreira, blokira, onda ljudi još na to dodaju traume, događaja, iskustva i evo ga ličnost. I ta ličnost je prepuna nekih svojih limita i blokada. I ona hoće da zna ko je njen, ko je uz nju, ko nije uz nju. Mali broj ljudi će da kažu, možda su svi uz mene ovi ljudi. Hajde da ja napredim svoje osobine ovog mog karaktera, ovog mog avatara, malo da ga unapredim. Tih 7, eto, da kažemo ljudima, koji je tih 7 bitnih crta karaktera, snaga karaktera. Jer ako na njima porade, to je siguran uspeh u životu. Možemo da se nadamo nekoj kvalitetnoj promjeni. Sigurno, tu nema dileme. Prva je istrajnost. Dakle, moraš da budeš istrajan ka svojim dugoročnim ciljevima.
Tu nema dileme. Entuzijazam. Moraš da imaš ushićenje i oduševljenje ka nekoj ideji koja je ispred tebe. Već dve jako bitne stvari. Optimizam. Ti si optimista po vokabularu, što kažu, po prirodi. Želiš da pogledaš stvari racionalno, drugačije. Već kad pogledamo ove tri, već vidimo da ovaj čovjek negde je krenuo. Samo kontrola. Aha. Znači, možemo da kontrolišemo sebe na neki način. Imamo i tu mogućnost. Imamo i tu opciju. Ako ove četiri, samo njih odvojimo, bez posljednje tri, već smo na nekom dobrom putu. A ove četiri prve se razvijaju sa lakoćom. Socijalna inteligencija je peta. Dakle, postoji jedna priča... Stvar se komplikuje. Jako se komplikuje. Postoji priča o ljudima koji kažu imaju sreće. Jedan moj prijatelj, izuzetno dobar prijatelj, uvek neke priče ispričam o mojim prijateljima iz života, upravo je napravio posao životni. Životni posao. A sedeo je u kući dve godine. Nije ništa radio. Nije imao posao. Ali je napravio sve za te dve godine. Svi kažu, kako imao sreće? Ne, on nije imao sreće. On je čovjek koji je sa svima u kontaktu. Sa svim ljudima. Sve sasluša, sa svima se viđa, sa svima se čuje, svima daje savete, prima od njih savete, ideje. On je socijalno inteligentan. Ima krug ljudi oko sebe sa kojima stalno pravi ideje i kontakte i komunikaciju. On nema nijedan, on nije imao sreće. On je imao jednu veštinu svog karaktera, socijalnu inteligenciju. Ja bih ove dve ostavio da ih otkrijemo tek na kraju podcasta. Naravno, pričat ćemo i o povezanosti, o sinergiji, o svemu tome, kako jedan čovjek postaje kompletna ličnost, je li tako? Ali uveo si mi odmah priču sa svojim sinom, rekao sam druga stvar koju ne biramo samosvjesno, je porodica, i ona je onako jedno značajno poglavlje koje prožima se kroz čitavu tvoju prvu knjigu. I nećemo pričati o ulogama majke. Mislim da je to potpuno izlišno. Jeste. Reci mi, kako je tvoja figura oca na neki način uticala da ti postaneš ovo što si danas? Pa mi svesno ne znamo da li mi biramo roditelje ili ne biramo. Postoji verovatno neki ezoterijski nivo o kome mi ne znamo ništa i možemo da naslučujemo i možemo se pravimo da znamo. Ja ne volim da se pravim da znam bilo šta što ne znam. Da se vodim nekim osjećanjima, nekim osjećajima, nekim saznanjima, znanjem, verovanjem. Volim da pričam o stvarima koje mogu da vidim, koje mogu da osetim i ako smo već malo svesni i razumni, znaćemo da postoji jedan deo nas koji mi ne možemo da osetimo. A ono je tu, to je duša. Ona je jako bitna komponenta svakog čoveka. Tako je. Moj jedan prethodni govornik je rekao, spoznajom duše počinje život. Jeste, ali opet, to je opet pitanje filozofije. Nije pitanje racionalno. Ovo je čaša, u njoj je voda. Popit ću malo vode, bit ću malo manje žedan. Ako je duša bolesna, ako se razboli, u problemu smo, ozbiljno. I to čovjek oseti, direktno. Roditelji, otac moj je na mene uticao izuzetno. Ali da ne bih pričao o njemu na neki način, ispričat ću jednu priču ako imamo vremena. Naravno imamo, svoj vrijeme ovoga svijeta. O Antonu Čehovu, veliki pisac. Naravno. Pročitao sam njegovu biografiju i bio sam fasciniran kako je on promenio svoj život i život svoje porodice. Ako znaš priču, ti se pravi da nisi nikad čuo. Klimaću glavu. Klime glavu. On je odrastao u malom ruskom gradu. On, četiri brata i sestra, majka, otac alkoholičar, koji ih je svaki dan tukao. I njega i čitavu porodicu. Međutim, pakao je započinjao pravi posle podne, kada je morao da ide u kafanu ili tu neku birtiju što je bila, da je otac prodavao alkohol i određene stvari. On je radio tu. Majka je govorila stalno, nemoj da ga vodiš, da radi, mali je, mrznuće se. Otac je govorio, i mene su moji tako učili. I on mora da stiče tu kulturu. Anton je budio se svako jutro, dobio je batine. Otac njegove smatrao da se tako postaje čvrst. Prolazile su godine i kada je imao 15 godina, dva brata su napustila taj mali grad i otišli u Moskvu. Pobegli su. Nisu više mogli da trpe to zlostavljanje, to maltretiranje, to što im je otac priređivao. Ubrzo došla je kriza, otac izgubio tu svoju kafanu zbog loše vođenja posla i dugova i on je pobegao za braćom. Otišao sa sinovima svojim u Moskvu.
majka je želela da proda tu taj stan koji su imali. Međutim, poslanar koji je bio kod njih, čovjek koji je rentirao stan od njih, ih je prevario i oto im je njihov stan. I majka je napustila stan sa ostalom decom i otešli su i oni u Mosku. Ostao je samo Čehov da rasproda ono što je mogao da rasproda i on je rentirao ćošak svoje sobe od tog čovjeka koji je njima ukrao stan. Rentirao ćošak svoje sobe. Prvih nekoliko dana i nedelja je živeo na ivici očaja. Bio je depresivan. Video je da život je bio za njega jedan totalni haos. U tom gradu su svi bili alkoholičari. To je takav bio depresivan grad. Sve je bilo isto. Iste zgrade, isti životi, isti ljudi. Tmurna lica, sumorne ulice. Sve je bilo isto. I onda je jednog dana video da će tako umreti od gladi. Da ne može da uradi ništa. Došao je kući i rešio da sredi ćošak svoje sobe. I tu počinje čitava priča koju danas govore, sredi svoju sobu koju je prenao kasnije Peterson. Ona je seže daleko kod jednog mislioca, jednog pisca koji je, on je video da on mora da sredi ćošak svoje sobe koju je delio još sa nekoliko ljudi. I video je da je to jedna dobra stvar. Pa je nametnuo sebe kao tutora, podučavao je drugu decu iz drugih porodica da pišu. I video je da je mogao da počne polako da živi, da kupi sebi neke cipele, da ima hranu da jede i razmišljao da bi volio da postane doktor. I dane je provodio u biblioteci, toj gradskoj koja je bila. Čitao je, ušao je u knjige, u čitanju, sve i počeo su stižu pisma iz Moskve i njegove porodice. Tu je saznao da su svi depresivni, da su alkoholičari, da dele stan sa drugim ljudima. Otac i pravi pakao od života i Anton je primetio u svojim pismima da je on postao vođa i autoritet te porodice. Da ih bodri, da ih hrabri, da im daje neko rešenje, neku nadu. Šetujući tim malim gradom, odjednom nije više bio ljut na svog oca. Razumeo ga je. Shvatio da je on bio, da je njegov otac bio kmet i da je kupio svoju slobodu za sebe i svoje sinove. I da je ostala ta, to kulturološko nasleđe, ili kako god da ga nazovemo, ostale u njegovom ocu. On se nikad nije oslobodio tih lanaca robstva. Zato je sloboda u tim klasicima, sloboda je velika ideja, jako bitna stvar. Ako imaš slobodu, ti si bogat čovjek. Tako je. Anton je rešio, izgubio je mržnju prema ocu, prema majici, ogorčenost koja je bila tiha, nežna duša i krenuo je u Moskvu da pomogne njima svima. Sad, ljudi su tamo živjeli u komunama, u zajednicama, 4-5 porodica, skupi se i rentira jedan stan. To je tako. I danas imate u Sankt Petersburgu da ljudi kupe dve porodice, jedan stan i tako žive. Dele dnevnu sobu, kupatilo. Ja sam bio to kad sam slušao priču, nisam mogao da verujem da te stvari postoje, ali nevjerovatno. I došao je tamo, zatekao je užas. Svi su bili depresivni, na ivici propasti. I šta je radio? Nije želeo da im soli pamet, nego je došao i počeo da pere sudove. To su videli i drugi, bilo ih je sramota, braća i sestra, pa su počeli i oni to da rade. Malo po malo, korak po korak izvlačio je porodicu. Sa ocem je imao sukobe ozbiljne, na kraju mu je rekao ako se ne promeni, kada je krenuo da ga udari, da će uraditi sve on i braća da ga izbace odatle. Postao je doktor, književnik, napisao je dela, prvo je bio sporavan, pa je onda na kraju želeo, pošto je ponovo padao u svoju apatiju života i svega, toga je negde tištilo, napisao jednu rečenicu koju je shvatio da je jako bitno u životu, a to je stav. Ako imaš pravi stav, možeš da uradiš sve. Napisao je tu knjigu poslednju, otišao je na to ostrvo zatvorenika, gde su bili zatvorenici koji su bili osuđeni na smrt. On je živio, bio tamo s njima, provodio je, pisao knjigu o njima. Obolao je, nažalost čini mi se, od tuberkuloze i umro je u 42. godini. Dao je svoj život drugim ljudima. I njegov stav ga je doveo do toga da on promeni sebe i promeni ljude oko sebe. Bio postaje svestan stvari oko sebe, koji se nalaze oko njega. I razumevanjem je razumeo ko je njegov otac, ko je njegova majka, ko su njegova braća, njegova sestra i video da je on samo promenio svoj stav običnim pitanjima. Tako sam i ja, čini mi se, s mojim ocem i on je snažna ličnost, nezgodan karakter, nije imao ko da ga nauči kako je to igrati se porodice, nego je učio iz njegovih
uzore autoriteta koji su bili loši u to vreme, nažalost, i on je odrastao mnogo nasilja i svega što se događalo u njegovom životu i nije znao za bolje. Imao sam tu sreću pa sam saznao za bolje. Pa sam postavio sebi pitanje jednog dana, šta radim ja danas? Ko sam danas? A ko mogu da budem sutra? I ljudi stalno govore, sad svi nešto pametuju sa tim pitanjima, ali pitanje su bitna. Postavi sebi pitanje jednom u životu i reci, ko sam ja danas? Da li mi se dopada ovaj čovjek? Ne. Šta mi se ne dopada? Ne dopada mi se što sam ljubomoran, zavistan sam, zavidan sam, ne znam, šta god je u pitanju. Tako je. Promeni to. Ne pitam ja zbog tebe, ti odgovor si svoj pronašao, ja pitam zbog sebe i zbog mojih gledalaca koji imaju slične dileme kao što si ti imao. Puno puta sam dok si ovo pričao imao ovako izazov da te prekinem i u jednom momentu krenuo da prolazim kroz ove koncepte i počeo da razmišljam, pošto sam u jednom trenutku izašao van objekta dok si ti bio tu, da mi nijesi slučajno prešao preko ovih koncepata jer si sve ispričao. Šalu na stranu, šta sam tu želio da ispotenciram? Onaj moment gdje kažemo, stalno čujemo to, Srđene. Gdje će kruška no pod krušku? To je u Crnoj Gori, ovako oni vole da izbace. Pa kaže, 46 kromozoma, imamo dva para, 23. 23 su od oca. Ja imam neku vrstu straha da ne napravim ili ne ponovim greške koje moj pokojni otac napravio. I zato sam te to i pitao. Koliko je snažan taj uticaj? Koliko osjećamo svakodnevno taj magnet, koliko god se mi trudili da ne razmišljamo o njemu? I tu imam jednu dilemu dok posmatram sjajne ljude u svom okruženju koji su jako fini prema svojoj djeci. Gdje je tu neka dobra mjera? Jer kad ih vidim da su predobri, bojim se da im čine medveđu uslugu, a opet ako su prestrogi, znamo da to nije dobro i kako to izađe. I čitajući knjigu Nasema Nikolasa Taleba Anti-Fragile, gdje on priča da je čovjekov karakter kao mišić. Ti moraš negdje konstantno da ga izazivaš, da ga guraš u tu zonu nekomfora, da bi on postao bolja verzija sebe. E tu sam malo samo htio da mi taj moment iskomentarišaš negdje koliko kroz svoj život ti osjećaš da iskustvo koje si imao sa svojim ocem gradi odnos u tvojoj porodici i ono što si ti danas. Mislim da je to samo jedno iskustvo koje mi stalno govorimo, takav sam ja. Tako je. To me je napravilo. To nije istina. Ti svoj karakter lepo gradiš, kao što je rekao pisac i autor. Ti ga gradiš, razvijaš ga, razvijaš svaku njegovu pojedinost. Ko želiš da postaneš? Pitanje je jednostavno. To ko si ti, to ne čini koliko financija imaš. Ko je oko tebe? U kom stanu živiš? Koji automobil voziš? Koliko si putovao svetom? To čine onih pet koji smo rekli, one još dve koje još nismo otkrili. To su stvari koje ti ako posjeduješ, osobine koje ako posjeduješ, ti si daleko uspešan. Ne zaboravimo da smo mi ličnost, da stičemo karakter kroz sekvence male. Ja sam iz tog razloga, bavim se istraživanjem, imam svoju mini laboratoriju i zato sam se zaljubio možda u prefrontalni korteks. To je taj, nalazi se anteriorno našoj labanji, ako ćemo tako da kažemo, ko sluša da zna preciznije, ko ne zna o čemu se radi. I on je podeljen u nekoliko delova. Iako još niko ne zna tačno šta su njegovi delovi i šta oni rade, ali pretpostavljamo da se nešto događa. I vidimo da je to takođe u odlukama, u nekim kognitivnim zadacima, u samokontroli, samoregulaciji, da se pale određeni delovi tog prefrontalnog korteksa. Da li je to orbitofrontalni korteks, ne znam, sa ventrolateralnim korteksom, nije bitno, ali se stalno određene sekvence pale i gase. Što to znači? Prosto. To je naš deo mozga analitički. Naš izvršni direktor, predsednik. I šta on radi? On jednostavno, ti si nervozan, ljut. To se ne prekida tako. Ti nisi ljut što je tvoj otac bio ljut na tebe. Ili što ti nemaš, ne znam nija šta. Nego si ljut što ti svesno ne možeš da primetiš ljutnju. Zato se kaže da taj dorzolateralni deo
prefrontalnog korteksa deluje na terminalnu fazu agresije. Dakle, kada je faza agresije u toj, kad smo, da možemo da je prekinemo. Kako? Procesom razmišljanja. I sad zamisli ovo. Jedan deo mozga utiče na planove dugoročne, na pristup memoriji, na samoregulaciju, kontrolu, planiranje, ciljeve. A on je kod nas totalno zakržljao. Zapravo ušao je u predviđanje nečega što bi moglo biti i pitanje zbog čega sam ja takav. Aha, kriv je neko zbog toga. Mi propuštamo jedan veliki segment tog dela našeg mozga. I sad ljudi kažu, pa sad mozak, kako se to rešava? Taj deo mozga se jača izuzetno lako. Postaviš sebi pitanje koje ti otkriva ko si ti. I ja razmišljajući o mojoj porodici, ja zaista puno razmišljam o sebi, o svojim postupcima, o svojim, i pokušavam konstantno da budem pravedan. Ako sam pogrešio, hoću da ispravim to. Dobro, to je neka strana mog karaktera. Ako sam negde omanuo, želim da utičem na to direktno. Ako vidim da neko drugi posjeduje neki deo karaktera kao moj prijatelj, socijalnu inteligenciju, zašto ja ne bih to razvio kod sebe isto? Zašto ne bih poslušao ljude što pričaju? Zašto se ne bih više družio? Da okružim sebe ljudi, da vidim zapravo ko su ti ljudi oko mene, koliko ja ljudi oko sebe imam, koji mi znače nešto. Pa da primećujem ko mi ne znači ništa. Pa samo da ga, što kaže, otpustim. Ili da sačekamo neki novi trenutak u životu. Tako da, siguran sam da na nas ne utiče niko, a utiču svi. Mediji, reklame, društvene mreže, sve utiče na sve nas, pravi i kreira ko smo danas. A to nema nikakvu svrhu kada mi želimo i svesno radimo na sebi. To nije neki duhovni put. To je put akcija. Jasnih akcija. Želim da se promenim. Zbog čega hoću se promenim? Sad ću ja da kažem. Dobro, želim da se promenim da bih sutra bio bolji sebi. Da kad se probudim ujutru, mogu ceo dan da ležim i da im baš mi bude lepo, baš me briga za sve što postoji na ovom svetu. Šta mi treba za to? I sad nabrojat ću mi neke stvari koje nam trebaju u životu. Ali uvijek zanemarujemo taj deo karaktera našeg. Sad smo se uhvatili karaktera i svega toga, ali to je bitno. Taj stav, kao što je rekao Čehov, pravi stav. Mi smo imali juče jednu situaciju sa Olujom i sa mojim kašljenjem i svim ostalim. Ja sam rekao Marijani, ovaj čovjek ima stav koji se meni dopada. Ne zbog toga što si ti mene, što si ti prihvatio moju grešku, nego zato što si pokušao da pronađeš rešenje istog trenutka. Ja sam naučio iz tog postupka. Ja trudim se stalno da posmatram ljude oko sebe i da vidim šta je to što imaju, da ih ukradem onako pažljivo i nečudno za sebe. Ajde uradim i ja to. I onda uhvatim sebe kako sam oko nečega se izneveram, pa setim se toga. Prefrontalni korteks. Aktivira se, preuzme amigdale. Više nema emocionalne reakcije. Jer imam uzor i autoritet. Ja sam video da je to neko uradio i da je to kod mene nešto izazvalo. To dok pričaš, prisjećam se, ono, znaš kad paralelno čitaš par knjiga, pa još ima i audio knjiga dok voziš, onda više uopšte nisam siguran dakle mi šta dolazi, ali poruke su tu. Koliko je taj socijalni aspekt bitan i stalno se negdje potencira da ljudima koji su nama bliski, da im pričamo o našim problemima, da im pričamo o našim dilemama, da sa njima na neki način podijelimo ono što je momentalno u našoj glavi. Nekako sam pokušao da napravim tu neku analogiju, mjesto rođenja, odnos sa familijom, porodica. Jer nekako imam utisak da dolazimo do te osnovne ćelije društva. Kaže Lav Nikolajević Tolstoj, sve srećne porodice liče jedna drugoj, sve nesrećne su nesrećne na sebi svojstven način. Reci mi, ti si izgradio jednu veliku i srećnu porodicu. Reci mi samo koliko je to bitno za jednog muškarca danas, za jednog uspješnog čovjeka. Imaš utisak da je porodica trenutno u jednoj velikoj opasnosti? Pa generalno porodica nestaje. Polako. Mi to ne vidimo. Ja sam se izolovao iz
sveta gde porodica gubi svoj primat i ušao sam u neki svoj drugi mali svet. Evo i te društvene mreže, ja sam okružen ljudima koji neguju vrednosti o kojima ja pričam. Iz tog razloga su oni tu na tom kanalu jer veruju iste stvari. U porodicu, u odnose, u... I onda kad malo sa strane pogledamo i vidimo koliko porodica malo znači nekim ljudima i koliko malo pažnje daju tu porodicu. Moram da kažem da sam ponekad sednem, gledam društvene mreže i razmišljam o ljudima koji pričaju iza nekih ekrana. I po uvek, ajde, ovako ću najprostije. Fasciniraju me mikroekspresije kod ljudi. Da pogledaš nečiju bazičnu mikroekspresiju lica. Da znaš kad se ona smeje, kako se smeje. I to traje neko vreme. I onda vidiš da nakon nekog vremena on i kada priča o nekoj temi, ta ekspresija se promeni kod njega. Nismo toliko dobri glumci, iako mnogo maske imamo. Tako je. U tom putu ti tačno vidiš kod ljudi izraze lica da se kod njih nešto događa u njihovim životima. Uglavnom kad se nešto događa, to je događaj porodice. Zdravstveni događaj i događaj porodice. Porodica je uništila više života, što kažu, nego mnogi drugi zajedno. Ali je i unapredila veliki broj života na isti način. Neko je napisao, ne znam ko, porodica je sprečila više krivičnih dela nego sva policija sveta i sve ustanove na svetu. Tako je. Zbog sramote. Šta će reći majka, šta će reći otac, šta će reći ljudi. Neću da osramotim svoju porodicu, svoje roditelje. Tako je. A na kraju je neko zdravorazumski bio, pa kad su usijane glave, rekao je, stani. Tako je. Tako. Postoji odgovornost. Iako je naša današnja porodica koju mi možemo da vidimo u ovom društvu u kojem mi odrastamo je drugačija nego što je bila pre nekoliko hiljada i stotina godina. Promenilo se mnogo toga. Danas su žene u mnogom boljem položaju nego što su bile. To je sjajno, to je fenomenalno za njih. Tako je. Fenomenalno. Zamisli kako su nekada živjela, koliko je bilo teško. Otimane, kupovane, linčovane, svašta je bilo to. Mi i sami znamo iz onih filmova koje smo gledali, pa Lepota poroka, ali tako? On je film gde smo mogli da vidimo jednu težinu koju žena nosi na sebi. Tako je. Ko nosi to? Društvo, kultura i čovek sam. Videli smo i Mimu Karadžića da je glumio, kakvog je lika glumio. U tom svetu gde su svi, ko nije gledao film, neka pogleda, mlađe generacije, obavezno. Svi su živjeli jedan ustaljen život. A on je ipak poštovao svoju ženu. Dao je slobodu, dao je poštovanje. Tome je negde, kada je jedan čovek, ja sam posmatrao film na jedan drugi način, kada je jedan čovek uspeo da pobedi kulturu, nasleđe, okolinu, sve ono što postoji, da bi na kraju svoju ženu ispoštovao do kraja. Tu je počela ta mala promena kod takvih ljudi. Ja se iskreno nadam da će porodica da se sabere, da će da krene ka nekom boljem svetu, zavisi u velikoj meri od muškarca. Isto toliko zavisi od žene. Ali muškarac je neko ko mora da bude muškarac. Da sačuva svoju porodicu, da bude snažan, da bude jak, da bude stabilan. Ja sam pričao u nekom podcastu, rekao sam kreni u teretanu. I sad ljudi uvek komentarišu nešto, brži jezik i prst od pameti, ne razmišljaju o tome što govore. Šta će mu teretana? Pa da, izgledaš bolje. Vežbaš. Vežbanje utiče na mozak. Bolje nego bilo koja druga aktivnost. Bićeš jači, snažni. Bićeš jači grip, što kažu stisak. Utiče na tvoj CNS. Bićeš budni. Bićeš... 1001 razlog. Mnogo razloga. Evo ti ga neka mala. Nemoj da ješ u teretanu, nego ujutru radi nešto. Radi sklekove, čučćime. Čovječu napredi svoje telo. Tako je. I onda ubacuj određene segmente u svoj život. I tako... Ali opet muškarcu je potrebna i žena. Bez nje ne može da uradi ništa. Žena je ta koja mu daje toplotu, daje mu nežnost, daje mu stabilnost, daje mu i jedan glas razuma sa strane koji on ne čuje često kod sebe. I onda kad dođu deca u tu jednu porodicu, da se muž i žena uvažavaju, da se poštuju i deca počinju da gledaju kako se tata ponaša prema mami, kako se majka ophodi prema tati, kako rešavaju probleme, kako rešavaju nesuglasice, kako iskazuju ljubav jedno prema drugom, kako iskazuju brigu, strah, zabrinutost,
kako iskazuju to što nekome nešto trenutno ne ide. I oni uče, upijaju. Svaki moment upijaju. I tu im dajemo te male crte. Ne dajemo im mi tom pričom, nego oni posmatraju i gledaju šta mi radimo od naše porodice, pa tako će možda i oni. E, tu postoji opasnost jedna. Smo previše dobri, previše fini, previše nežni, previše umiljati. Ne dajemo im čvrstinu, koja je u životu neophodna. Veliki projekat, zaboravio sam kako se zove, ali su istraživači želeli da naprave idealnu sredinu za prirodu. Uslovi su bili veštački, zatvoreno sve, biljke, ne znam, drveće, razne, šta god ima u prirodi, sve. Sve je bilo tu po redu. Dakle, oni su želeli da vide kako se razvija drveće, priroda u toj jednoj, u jednom zatvornom ekosistemu. I nakon 7 godina, čini mi se da je to podatak, nek ljudi provere, možda i 5, zaboravio sam tačno, mislim da je 7 godina bilo u pitanju, drvo je svaki put padalo dole. I oni su ponavljali eksperiment. Ponovo, drvo dosegne određenu visinu i padne dole, sruši se. Trebalo im je dugo vremena da shvate da je neophodna komponenta vetar. Vetar duva, oni se jača korenje i drvo postaje snažnije. Dakle, i poteškoća je bitna. I to je uloga oca negde. Ja koliko god sam, ajde da kažem, nežan otac i to, pokušavam da budem i čvrst. Pokušavam da budem dosledan u određenim pravilima života, onome što očekujem od njih. Koliko uspijevaš u to? Uspeo. Teško bude, jako teško. Nekad imam empatiju prema svojoj deci, ali pokušavam da shvate da će razvojem svog karaktera dostići daleko u životu. A ja sam tu da im dam ljubav, nežnost, pažnju, ali i crte koje su bitne. Ja ne želim da, kad nešto im ne ide u životu, da kažem, pa dobro, ajde, nema veze, pokušaj ponovo, ili možda nije to za tebe. Nema šanse. Istrajnost. Radi to, jel veruješ taj cilj? Ne veruješ. Hajde vidimo šta ti želiš od života. Kako dete zna šta želi? Uglavnom znamo koji fakultet hoćemo u 30. godini, ne u 18. U 18. ne znamo ništa o tome šta želimo. Nego, tako ne zna i dete. Ali šta dete zna? Zna da posmatra oca i majku. Šta oni rade? I znaju da ako otac ustaje svako jutro i da na trening, i ta čerka i taj sin će poželjati da nešto rade. I meni je čerka, pre nego što sam krenuo kod tebe na podcast, pitao sam je, kažem, ja što si zgodna, kako si sva vitka, šta radiš? Pa radim čučnje po ceo dan. Kako radiš? Pa sedim na krevet s čučnjem, pa ustanem gore, vidio sam da mama i ti vežbate, pa eto, hoću ja. Posmatraju. Tako. Ali trebalo im je neko vreme da oni naprave razliku šta je dobro, šta je loše. I to nije lako raditi. To je naša uloga da im omogućimo da saznaju koje su prave vrednosti. Zašto? Ostavi decu samu 20 dana sa drugom decom i dobit ćeš ideje. To nisu ideje tvojeg vaspitanja. To nisu ideje tvojeg uticaja. Bićeš iznenađen. Odakle im te reči? Tako. Odakle im ti postupci? Tako. Vratit ću te na poglavlje vezano za čovjeka. Onako se čovjeku, dosta si se posvetio čovjeku i njegovim osobinama u svojoj knjizi, ali ono što je meni kao nekom ko dolazi iz Crne Gore, znamo svi primjeri čojstva i junaštva, ti se onako baš baviš čojstvom i pokušavaš da preneseš poruku mladim generacijama, hordi mladih ljudi koji te onako zdušno prate i podržavaju, koliko je bitno to čojstvo. Koliko je bitno da ti negdje zaštitiš druge od svoga djelovanja. Možeš li malo da mi daš utisak tvoje spoznaje? Kada si počeo da razmišljaš o toj temi? Jer mi, obično, naša kultura današnja nas stalno upućuje, jeli, kroz taj individualni pristup, kroz personalizaciju. Svaki sadržaj nam je personalizovan. Tu više nema kolektiva, tu više nema empatije. Vraćamo se starim vrijednostima i jedna od tih vrijednosti kaže zaštiti drugi od sebe. Vidim da si, ne vidim, nego sam osjetio i pročitao da si jedno poglavlje posvetio toj ljudskoj reakciji. Koliko je to važno?
uvek često kažem, ovo je najbitnija stvar na svetu. I možda sam trebao da kažem, postoji skup najbitnijih stvari na svetu. Porodica, ljubav, vrednosti koje čovjek propagira, unapređenje sebe. I moraš da budeš svestan svega u okruženju. Ja sam voleo da čitam priču o junacima. Uživao sam u tome, kao i svaki dečak, uživaš Zagor Tenej, skoči iz Indijance, one sve ih omađio ih je sa svojom pojavom, sa malim trikom do duše, ali to je manipulacija koju pričat ćemo kasnije o tome, imam jednu dobru stvar vezano za to. Black Stena, Mr. No, Amerikanac koji je otišao da živi u Južnu Ameriku, Amazon, imao je samo Piper, odvojio se od svih i životario je do kraja života, pa onda sijaset junaka se pojavio. Tako je. Dobro je bilo videti da se neko bori za druge bez obzira na sebe. Dakle, neko je stavio svoj život na crtu da bi spasao nekoga drugog. Mi uvijek svi čuvamo sebe više. Pa šta ako ja sad se umešam, ko će da spasi ovog, bolje da ja ćutim, da čuvam svoje. Ovaj život nije dug. Niko ne zna šta je posle života. Još niko nije, postoji koji je saznao, koji je vaskrsao i mi imamo njegovo predanje o svemu tome, ali mi imamo svi naša lična iskustva i naše lično strahove, dileme, brige. Verujem lično da čovjek mora da ide sa ovog života nasmejan, bez brige u glavi da je negde postupio drugačije. To je najbitnije. Ako vidiš da nekoga ugnjetavaju, sputavaju, ja sam na nasilnike izuzetno osjetljiv. Izuzetno. to ti se vidi ovako. Da, osjetljiv sam izuzetno na ljude koji maltretiraju druge, koji ugnjetavaju druge. Zašto? Jer sam u jednom trenutku života bio taj čovjek. Tako je. Došao sam iz porodice koja je bila prepuna nasilja, pa sam onda došao u vojsku. I tu sam dobio čin. Desetara dobijete brzo čin. Izabere se 5, 6, 7 fizičkih vojnika koji su sposobni i oni dobiju svoju vojsku. I već je bilo negde nasleđe te vojske da stari vojnici maltretiraju mlađe. I me su maltretirali neverovatno. Dosadilo mi je da sam žilav, kaže Srđan Zirović u svojoj knjizi. Da, da, upravo to. Maltretirali su me, idi vidi, ja sam tamo. Ti odeš tamo. I sam tamo, nisam. I to je bilo neverovatno. I onda sam ja ponovio ono što su meni radili moji desetari. Prvo sam bio na njih ljut. A onda kad je prošlo 3 mjeseca kad sam ja pokazao ta ista ponašanja, došla je nova vojska. A prema njima sam bio najmekši na svetu. Najlakši. Jer sam upoznao neke druge delove sebe i ličnosti. Bio sam ljut što sam ja pratio neke ljude koji su mi dali reper kako ja treba se ponašam. I onda sam seo jedno večer i razmišljao sam zapravo šta je meni moj otac ostavio. Pa ja moram da pravim istu grešku u svojoj porodici da bi se opametio nakon nekih godina. Tu je počelo, ajde da kažem, ta neka ideja da postajem najsposobniji što je postati moguće za mene, za moju konstituciju, za sve ono koje sam ja i da pokušam da spasim sve koga vidim da je u nekom problemu, ne možeš sve da spasiš nikada, to nije realno, ali da spasim ljude koji su pored mene, da ih spasim od sebe. Ne postajem taj koji uzdrujava druge ljude, koji uzurpira druge ljude, koji ponižava, vređa, omalovažava. Ja sam čovjek koji neće nikada nikome napisati ništa društvenim mrežama. Koliko god se ja sa tim ne slažem. Da ja neko nešto priču, pa ja kažem, ti pojma nemaš. A ne, to je njegov stav, šta ima pričam o tome. Čovjek veruje u to, ja verujem u nešto drugo. Sad mi ja se, nema smisla. Ja nisam taj tip. To nije u mom karakteru. Imam drugu viziju, drugačiju ideju. Ja nemam vremena za to. Ali sam tip koji ostavlja ljudima komentar, bravo, svaka čast. Ovo nije lako raditi. Bio sam na tom putu i znam koliko je teško. Treba nam podrške. Nedostaju nam hrabri ljudi, odvažni ljudi. Ljudi koji žele da se suoče sa sobom i sa drugima. Ako u tome uspemo, nemamo ni jedan problem u životu. Tako je. Srđane, napravio si jednu jako lijepu paralelu između porodice i samoće. Neko si ko kroz svoj mali životni vijek imao prilike da spozna dobre i loše strane jednog i drugog. Pričao si dosta o svojoj samoći.
a nakon toga pričaš i o porodici i blagodetima porodice. Šta možeš da mi kažeš o toj samoći? Ovako, prvo što ti pane na pamet kad to pomenem, kakva je samoća? Ili je teška zanositi? Kako je tvoje iskustvo bilo? Bučnija od najglasnije buke. To je samoća. Ona je toliko bučna, toliko je glasna, da uđe u svaku poru duša čovjeka. Imam priliku, eto, imao sam priliku i kad radim profesionalnom sportu. Sad radim u jednom klubu, jedan od najvećih klubova na svetu. Radio sam godinu dana. Kad radio sam, da, podnao sam ostavku. Bili smo odvojeni godinu dana. Putovali sam ja za Srbiju, oni dođu kod mene, pa budemo malo zajedno, budemo odvojeni. I to je ako jedno iskustvo koje nije prijatno. U redu, čoveku neka samoća prija. Upoznaš sebe, naučiš dosta toga o sebi, utišaš tu buku. I to je jedno za mene jedno bilo fenomenalno iskustvo. Ali onda pogledaš da je porodica tu trpi dosta. Da to nije život koji želiš da živiš. Jedna je moja ćerka rekla u jednom trenutku, tata, koliko te plaćaju u tom klubu? Ja sam rekao, plaćaju mi dovoljno. Ja bih mogla da ti platim 50 dinara mesečno da budemo zajedno sledeće godine. Nije bilo dileme. Šta će biti sledeće godine? Nije bilo dileme. Odmah sam zvao klub, rekao sam im koji su moji uslovi da porodica bude tamo ili to nije realno i prekinuo sam ugovor. Zaključili ste saradnju. Tako je. Jer nema tu priče. Jasno. Ti moraš da budeš uz tu svoju decu dok odrastaju u tom trenutku. Mi jurimo neke karijere, neke stvari, to nije bitno. Najbolje nasljeđe koje možeš da imaš su tvoje deca. To je nekad bilo u neko vreme. Šta je bila penzija? Tvoje deca. Tako je. To je bio penzijni fond. Tako nije bio fond u nekoj državnoj kasi, nego tvoje ćerke i sinovi. Što kažu, što više ćerke, to je bilo bolje. Jedna ćerka vredi 7 sinova. To je kralj Nikola znao najbolje. Jel tako? To ima tu sad mora, oni kaže, zadužio sam se da se razdužim, ima tu onih doskočica starih koliko voliš. Sve imaju smisla. To je uklesano u kamenu. Tako. Jako mi je zanimljiv tvoj koncept, šta god da se negdje desi, Srđan stane i razmišlja šta bi moj omiljeni superheroj uradio u toj situaciji. I sviđa mi se kako ti latentno provlačiš. Možda to nije samo svjesna tvoja intencija, ali nešto što sam ja dobio iz te knjige, koliko su odgovornost i samopoštovanje negdje bitne stvari u životu. Kroz to jedno pitanje. Jer ako tvoj superheroj bi u toj i toj situaciji odradio to i to, on pokazuje određenu dozu odgovornosti, određenu dozu samopoštovanja. I to su revolucionarne ideje. Sredinom 19. vijeka imamo američke filozofe Ralph Waldo Emerson, Self-Reliance. To je bila knjiga koja je promijenila Ameriku. Koja je naučila Amerikance kako kroz samopoštovanje da vole svoju državu, svoju naciju, svoju zastavu. I što je zanimljivo, bio sam 2 godine u Americi između 2006. i 2008. Ljudi misle Amerika Hollywood. To je čista matematika. Imaš 300 miliona Amerikanaca, ako nemam pojma, prosječna zarada neka bude 50-70 hiljada kako se zove američkih dolara, pa udari na to porez. Taj Amerikanac koji izađe ponosno pred prag svoje kuće, koja možda unutra ima dva sobička, tu je zastava ispeglana, uglađena. On svaki put stavi ruku na srce kad sluša himnu. Koliko su to važni koncepti, koliko su to važne vrijednosti i kako ti je uspjelo da kroz takvu jednu rečenicu, tako jedno malo pitanje provučaš tako jednom bitan koncept? To nije moja ideja, to nije moja zamisao. Čitao sam je kada sam imao 13 godina ili 12 u staroj western knjizi. Nisam bio onaj dečak koji je jurio po klubovima ili ne znam, išao na rođendane, bio sam uglavnom dete koje je malo bilo povučenije. U sebi opet sam bio dovoljno društven da kad me staviš u neko društvo budem onako zablistam. Ali sam više volio da budem uz knjigu. Knjiga je bila moj prijatelj.
čitao sam stare westerne, stare priče, bila je jedna knjiga, zaborio sam kako se zove, mislim da je u pitanju dva brda ili dva brega, gde su neki siuksi napali neke junake, oni su iza nekog brda bili i onda je taj jedan, kad sam bio mali, zvao sam kao bojac, onda je on rekao on drugom, teško ćemo odavde izvući živu glavu. Ovaj drugi rekao, šta bi radili naši junaci, ljudi u koje verujemo, naši, ne znam, preci, šta bi oni radili? Ovaj kaže, uzeli pištolje i napali ih. I tako su ih napali i izvukli se. I ja sam dugo, zaboravio sam bio na tu scenu, a onda se ona pojavljivala malo po malo heroj, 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 dok jednog dana postaviš sebi to pitanje. Šta bi sada uradio junak superheroj mog života u ovom trenutku? Ja bi bio pod tenzijom? Ne bi. Ovaj razgovor se ne događa mnogo puta u životu. Ovo je trenutak u vremenu u kome treba uživati. I treba, pokušavam da ukradem sve što mogu od tebe. Kako sediš dok pričam, kako me slušaš. Ovo je za mene jako bitno. I onda hoću ja da budem što direktniji, što koncizniji, precizniji. Da budem relaksiran, da ti ne dajem neku tenziju. To bi uradio moj superjunak. Sutra odem na ulicu, šetam, vidim neko ima problem neki. Šta bi uradio moj superjunak? Pitao bi ga, da li je sve u redu? Neko mi učini neku uslugu. Često sipate gorivo na pumpi, pa oni momci vam obrišu stakla, vi nemate ništa da im date, imate karticu, pa kaže, izvini, nemam sad ništa. Ja odem, to se danas dogodilo, supruga moja poslala mi poruku, nemamo ništa kod sebe dinara, čovjek pere nam prozore. Ja sam kupio čokoladu i rekao sam mu, ovo je tvoj trud. To bi uradio moj superjunak. On pokušava da drži vrednosti, da razvije svoj karakter. Da taj karakter ima, da je srećan pored sebe. Nema stvari koju ja uradim u životu, kako je težim, kako je idem, a da ne kažem šta bi uradio moj superjunak. Nema. Čak i evo, kad sam bio u ovom klubu, meni je bilo fenomenalno. To su sjajni momci, fenomenalni ljudi. Toliko sam uživao tamo u tom kolektivu, u toj grupi. Stari su svi momci 31, 32 godine i mnogo toga naučiš od njih. Uživao sam. A opet sa druge strane imaš porodicu koja dete ti kaže poruku, kaže ti ovako, tata, ti se baviš nekim drugim ljudima. Tako je. A ko se bavi sa mnom i sa nama? Tako je. Neki, u njoj je poradio neki posvesni, nesvesni nivo šta god je u pitanju i to je izgovorila. Spremna je da plati za prisustvo svog oca. Tako. Koliki je njen džeparac ili nema dilemu, jasno ti je rekla. Šta bi radio moj superjunak? Ostao da juri svoj san o titulama i peharima? Ne. On je tamo za svoju porodicu, svoju decu. Jer neće proći dugo vremena kada će to dete da ode da stasa. Tako je. A taj superjunak će da kaže, šta bi sad uradio moj junak? Pa bio bi pored svoje dece malo da se čujem s njima. Žao mi je. Za to si radio pre 20 godina. Za taj poziv. To je okrutno kad tako kažem, ali to je istina. I kum moj često kaže, moram da zaradim neke pare u životu. Moram da ih zaradim, da mi stoje sa strane. Sigurnost. Sigurnost. Kad odem u penziju, kad deca odu svojim putem, ja hoću da ona mogu dođu kod mene, kod svog oca, ako im nešto treba. Da ne traže pozajmice od nekih drugih, da mole neke druge ljude. Nego uvek znaju da mogu da se pouzdaju i računaju svog oca. Oni će kod tebe dolaziti onda. To zvuči malo okrutno. Nešto moraš da imaš da bi ti neko potkupio da dođe kod tebe. Ali mi svi morališemo oko mnogih stvari. A ova rečenica, čuo sam je, razmišljao o njoj i ona ima nekog smisla. Ja sam pogledao malo živote ljudi dalje, video sam da se mnogo njih, mnogi se ne čuju svojim porodicom, nemaju vremena. Jer su jure svoje živote, jure za svoje porodice, zarade nešto. Razmišljajući, bilo bi sjajno. Zamisli kad možeš da zaradiš dovoljno i da kažeš tvoje deci, ništa, oženi se, imaš stan. Šta god, dobiješ decu, imaš ovo. Napravi neku poslovnu ideju koja te inspiriše. Imaš od mene ulaganje u to. Dakle, ti si banka svoje deci. Tako je. Onda učiš njih da oni sutra postanu banka svoje deci. Tako se prave nasleđa velika i velike stvari u životu porodice. To je ta odgovornost od maločas. Jeste. Odrasti, kaže, je jako teško. Da. I tu negdje kroz to imamo stalno onu priču odgovornosti krivica. Skoro sam čitao jednu knjigu Mark Manson i on uporan je u tome
da je odgovornost možda i ključna stvar. Da ne smijemo da ih koristimo kao, da ih miješamo kao sinonime. Nije moja krivica ako mi neko udari auto. Nije moja krivica ako mi pogine član porodice. Ali ja imam odgovornost kako ću shodno okolnostima da postupim. Koliko je za tebe, stalno se vraćam na tu odgovornost, evo kroz ovaj podcast možda i treći put, koliko je to važan koncept i za tebe? Pa kako nije? Odgovornost je da ono što je Čehov rešio, da sređuješ svaki dan kutak svoje sobe. To je disciplina, ali i odgovornost prema sebi i prema svom budućem ja. Ako pričamo o nekom budućem ja, ti imaš odgovornost. Kakav život želiš da vodiš za 5 godina? Neki život koji je bezvezan. Bez veza, bez prijatelja, bez ljudi, bez ideja, bez strasti, bez entuzijazma. Tužno je ako neki ljudi žive svaki dan čekajući vikend. Svet se pretvorio u to. Ja sam živim dugo u inostranstvu i vidim da se inostranstvo se pretvorilo u vikende. To nema odgovornosti prema životu. Nikakve. I prva stvar na koju svako mora da obrati pažnju, to je da postane odgovoran prema sebi. A to znači da današnji tvoj i moj razgovor, da bi on sutra nama doneo nešto, da uzmemo nešto jedan od drugog, ili da ovaj podcast epizoda da je čuje neki momak tamo, neka devojka, i ukradu i oni neku rečenicu, neku ideju, pa ustanu, odu u drugu sobu i poljube svog bračnog partnera i kažu izvini, pogrešio sam. Tako. Ili kažu pa vreme je da upišem još jedan fakultet. Ili šta god, uradi za sebe nešto, odgovornost, to danas počinješ. Za 4 godine će taj tvoj Janko ili Srđan reći će bravo, što kažu, bravo majstore, svaka čast. Tad si postupio prema meni odgovorno. Mi znamo kako je to bilo kada je onaj pre 5 godina nije postupio odgovorno. Osjećamo to sad na koži, u nekom segmentu života. U kom? Svako neki svoj osjeća. Ja ga i tekako osjećam. Tako je. Tako da odgovornost je koncept koja je jako bitan. Kaže, hrabrost. Tu su sve koncepti, tu su sve vrline koje su onako jake. Ja. I jako mi se sviđala priča tvoje ćerke. Mhm. Kako je ona definisala, ili možda je bila priča sa sinom, izvini, molim te, neko od njih dvoje je definisao, sin je pričao sa zadnjeg sica kola šta je hrabrost. I rekao, ja sam tata danas bio hrabar. Jest. A kako si to uspio? Pa prije toga sam se malo bojao. Možeš li da mi objasniš šta se tu krije? Zašto moramo malo da se prepanemo da bismo bili hrabri superjunaci? Mi smo našu decu vaspitali da budu previše dobra. Čini mi se. Neću da kažem da sad pokušamo da učinimo suprotno, ali hoću da kažem da se trudimo da oni shvate da moraju da budu u stanju da prozru neke stvari, da budu svesni. Mladi su, mali su, ali pričamo stalno pred njima. Nemamo nijednu dilemu da ih sklonimo sa strane negde. I pričamo često o hrabrosti. Šta je to, kako je to biti hrabar, šta znači biti hrabar, šta je to strah, neko se nečega boji. I mi smo na porodica kad odu na letovanje i ćerka se boji, ne znam, nečega se plaši. Raščivijate porodične strahove, yes, do najsitnijih detalja. Tako. I onda idemo polako, pa uzmemo ležaljku bliže tom mestu, pa razgovaramo o tome, pa onda neko od nas proba da neko vidi. Mi smo ta porodica koja pokušava svaki strah da skloni iz nečega. To nije lako uvek uraditi, neke to ne uspemo, ali... Ali pričate. Pričam, razgovaram mnogo. I eto i ta njegova ideja o hrabrosti, kako je on to zaključio, sklopio u svojoj glavi, da bi bio hrabar, mora da se uplašiš. On sam razmišljao o tome. Plaši se čoveka koji se ne plaši ničega, od njega beži. Palo mi je na pamet to koliko je zapravo, koliko je opasno biti s ljudima koji se ne boje ničega. Ne razmišljaju svojom glavom. Oni će te ući u nevolju, u probleme. Kad neko ima neki mali strah i njega je svestan i hoće da ga reši, ali strah nosi oprez. Zato mačka ima 7 života u inostranstvu, a kod nas ima 9. To je bila neka priča, smijali se svi. Kako kod vas na Balkanu mačka ima 9 života? Balkanska mačka. Balkanska mačka. Tako da hrabrost nosi oprez unutar sebe. Moraš. Nosi odgovornost, opet ta odgovornost se tu krije.
Tako je. Provlači se svugdje. To su te vrline koje moramo da dodamo ovom našem liku koga živimo. Ovo je, ti živiš jedan karakter iz stripa, iz filma, neke uloge. Ti je danas praviš taj karakter. Svakim našim postupkom, našim delom, mi kreiramo ovo ko smo danas. Dotako si se malo te teme u momentu kad si pričao sad o raskidu ugovora i ono što je bio zahtjev ćerke. I to mi je skroz magično. Ali mi je bitno neke druge stvari. Srđan Zirović voli da piše. Ima još svojih nekih hobija. Tu je džiu-džica, tu je još mnogo nekih stvari koje voli da upražnjava na dnevnom i nedeljnom nivou. Kako Srđan Zirović, porodičan čovjek, uspjeva da zadrži tog nekog dječaka u sebi i ono, znamo, kaže, šta ćeš biti kad porasteš? Ja negdje volim da vjerujem da čovjek ni sa 30, ni sa 40 nije zakasnio da odgovori na takvo jedno pitanje. Čak ne volim ni da forsiram nekoga. Nekako, zašto neko ne može da nađe suštinu život za život u životu, pokušavajući da odgonetne šta je neka njegova svrha i šta on želi da bude kad poraste. U tom nekom konceptu, kako se ti boriš da svoje rutinice dnevne i ono što voliš da radiš, da ne trpi porodica, a da ti upražnjavaš? Lako je za mene, ja sam čovjek koji trenutno još uvijek nema porodicu, pa znam kako jurim svoje snove. Imam jedna usta da nahranim, jednu glavu po neku streku da sklonim ako krene kiša, kao što je sinoć, evo Marijana se smije, kao što je sinoć bila, ali ti moraš da razmišljaš ne o jednoj, nego 4 glave za sad minimum. Kako uspijevaš da se organizuješ? Nadam se, bit će više glava. No. Nadam se. Ja uporno kucam, ali Gogili me upozorava. Nemoj da kucaš i lupaš, sve se čuje. Pa ovako sad... Da. Za ples je potrebno dvoje. To je najbolji ples. I mislim da moja žena i ja plešamo jako dobro. Ako, iako nismo nikad vežbali to, negde pratimo ritam. Osjećamo ritam na isti način. Prirodno vam ide? Ide nam prirodno. I nekad nam se muzika ne dopada, ali opet plešamo i dalje. Nekad prati ona, nekad pratim ja, ali opet zna se koja je čija uloga u tom plesu. I ona je dovoljno virtuozna u toj našoj igri da razume da mi je potreba neka luft. Ja nisam tako dobar virtuoz da prepoznam kada je njoj uvek potrebna luft. Ali si spreman da učiš? Jesam. Spreman sam da primetim kad njoj nešto nedostaje pa da uradim to. Ja mislim da muškarci imaju prirodnu inklinaciju ka tome. Da su malo tu da. Glupavi. Da mora neko stalno da im dolazi i da ih opominje. Jeste, jeste. Tako je. Tako je, istina je. I... A muškarci, čoveč, ti imaš ovo. Nije lako biti muškarac. To je ozbiljan koncept. Čim izađeš na prag svojih vrata, kreću vjetrovi da te udaraju. Koliko muškarac pretrpi uvreda, kritika, stvari koje mu se ne dopadaju zbog svoje porodice, to samo on neka zna. Te stvari ne mogu da se prepričaju. Ne mogu da se izgovore. Ako ih izgovoriš, kažeš neko, pa to nije ništa. A zapravo to je gomila nekog škarta, mulja koji guraš, kažeš, u redu je, bit će to okej. Koncept muškarca je ozbiljan. I kada sam shvatio šta znači biti muškarac, tad sam počeo da unapređujem tog muškarca. Tog svog karaktera, sa njegovim karakterima. On mora bude jak. Mora. Fizička snaga nije na odmet biti jak fizički. Ali već ako nisi, hajde razvij to malo. Muškarac mora bude vešt. Nekad je ta veština zahtevala da on pribavi hranu, ali opet mora da obrani svoju porodicu nečega. Znači, borba je prirodna stvar. Mnogo ulažu u borilačke sportove. Zaista mnogo. I mogli bi da se kaže da treniram nedeljno od 6 do 9 sati. Nedeljno. Nekad imam 2 treninga, nekad jedan trening u 2 sata. I mnogo, mnogo, mnogo radim na tome. Ja sam jedan jako miroljubiv tip. Ne bijem se ni sa kim. Ne tučem se ni sa kim. Ne svađam se ni sa kim. Ne volim to. Ne prija mi to. Ali želim da budem spreman u nekom trenutku da stanem
ako, ne daj Bože, zatreba da kažem u redu. Opet, najbolja lekcija tih borilačkih sportova je da kad neko hoće s tobom da se odmeri snage i da te uredi, da se skloniš. I čini mi se da sam tu i dobio te bitne stvari. Nekad sam mislio da u redu, neću se bijem, neću se da se dolazim u neki fizički konflikt. Ako me neko napadne, ja toliko puno radim na sebi i sad ću ja da mu pokažem. Ne, ne, ne. Sad ću ja da se sklonim. Da pobegnem. To je prva veština. Skloni se. Međutim, kao što je rekao jedan Joko Vilnik, ne znam, ima podcast, ne znam prezime tačno, crni pojas jiu-jitsu, snažan tip, marinac. Kad me neko napadne, ja se sklonim. On juri za mnom, ja bežim. On me stigne, gotov je. To je jedna sjajna stvar. I to je koncept muškarca. Na isti taj način. Ti sebe unapređuješ i treniraš u nekom smislu. Da postaneš vešti, jači i sposobni. Zašto? Ne treba ti to. Hvala Bogu. Odlično je. Ali neko te posmatra. Tako je. Ali posmatra te još neko. Ti sam sebe. Odjednom stave ljude koji treniraju borilački sport godinama, oni drugačije hodaju. To se vidi, to se upoznaje, se oseti. I kod muškaraca i kod devojaka. Odmah znaš razliku. Kad neko zna da je sposoban. Kad je miroljubiv. Po mnogim salama radim. Kakvi momci i kakve devojke. Ja sam oduševljen. Najljubazniji sport na svetu. Neko te udari jače, kaže izvini. Jesi li dobro? Neko pretera, kaže izvini, molim te. Međutim, ne može se kaže da su ti borci isto sad najkompletnije ličnosti na svetu. Oni su naučili vrednosti sporta, života. Jako su dobri u tome. Oni koji su otišli korak dalje, pa uđu malo više u svest, rad na sebi, čitanje, pisanje, oni dobijaju još oružja u svoj repertoar. A to je da sada imaju taj stav, to samopoznanje, tu sigurnost u sebe, ali kad im neko priđe, oni znaju verbalno da se bore. Da na svaki pojam i na svaku pretnju koja dolazi, oni imaju štit u obliku reči. Da imaju kontranapad u obliku reči. Da prepoznaju emocije, da kontrolišu svoje emocije. Imam jednog trenera s kojim sam radio, sad malo manje radim u posljednje vreme, bole ga leđa. I on mi je, čini mi se, usadio taj sistem i taj princip. To šta je borenje, šta je život. I video sam koliko on puno čita, inače, mislim da je nešto sa filozofijom ima smisla. I njegova svaki udarac koji mi je uputio, rekao mi je, vidiš, što se bojiš ovoga? Pa mislim, nije prirodno, udaraš me u rebro, već sam lomio dva puta rebro. Nešto, hoću da nije mi prijatno. Prihvati to. Odakle dolazi taj strah o samoočuvanju? I s njim sam vodio duboke razgovore. O svakoj lekciji, svakom koraku, svakom detalju koji smo vodili u toj sali. Na mene je to uticalo drastično. I onda sam video koliko je čitanje i pisanje izuzetno bitno. I u našoj porodici, supruga i ja kada čitamo, supruga zove se Marijana, ko ne zna, kada čitamo knjigu, čitamo jedan glas. Tako da ne propusti ni jedno ni drugo neki deo knjige. I to je neka naša rutina koju radimo u poslednje vreme. Čitamo jedno drugom reči knjige koje dolaze. I jako lepa je ta igra reči. Kad dve osobe razgovaraju artikulisano, znaju šta žele da kažu, znaju na koji način hoće da kažu, prepoznaju emociju jedne druge, prepoznaju kad preteraju. Prepoznaš sigurno milion puta kada preteraš. Kada vidiš otpor kod druge osobe u nekoj tvojoj ideji, a ti kažeš, pa dobro, ne znači da sam ja u pravu. Pobedio si. E tu si šampion. Tu si dobio taj crni pojas. Kad si prepoznao da neko drugi nije spreman da čuje to što imaš ti i otporuje, ti se skloniš sa strane. Ja se samo nadam, nego sam te prekinuo, samo se nadam negdje da kad dođeš sa treninga i svih obaveza, a supruga uzme da čita, da se nekad ne boriš da ne zaspeš. Ja obično kad nijesam aktivni sudionik, onda se borim da mi odlutaju misli ili da me savrala da umor. Mi nemamo te probleme. Stvarno nemamo te probleme. Opet kažem, mi smo taj par bračni koji slobodni smo u tom braku. Ne mislim ono u smislu slobode, da neko pomisli drugačije nešto. Tu smo izuzetno strogi, jedno i drugo. Čuvamo ljubomorno ono što ja čuvam nju ljubomorno, ona čuva mene ljubomorno. Ja nisam tip koji izlazi po klubovima, po gradovima, nije ni ona. Mi smo taj kućni tip ljudi. Uživamo u filmu, uživamo u večeri, u kolaču nekom i ako neko zaspi, drugi ga pokrije. Ne ljutimo se.
toliko se bavimo sobom i toliko radimo u našem odnosu, da čini mi se da ona će nekada kaže mi smo asocijalni. Nismo asocijalni koliko uživamo u našem prisustvu jednog drugog. Čini mi se da imam toliko toga da naučim od nje iz tog našeg odnosa više nego što imam da naučim u svetu. Znam šta nosi svet. Znam da ljudi ne rade na svojim karakterima. Znam da ljudi ne bave, većine ljudi se ne bavim svojom ličnošću. Postoji onaj deo ljudi koji se itekako bave. S njima su razgovori duboki. Postoji deo ljudi koji se ne bave uopšte ali žele da rade na tome. S njima su otkrića fenomenalna. Postoji oni nerazumni ljudi. Iracionalni. Znaš šta te očekuje od njih. Skloni se. Prođi. Ali opet ako neko te uhvati, ti si postao neko drugi. Jer si ulagao u sebe, to su vreme. Tako da. Sad dok si to pričao, sjetim se jednog koncepta koji sam i kroz sebe vidio. Jeli, imam iskustvo duže emotivne veze, imam iskustvo, što bi ti rekao, samoće, soliranje. I mislim, ti me ispravi ako griješim, da dosta mladih ljudi danas pod geslom sloboda, želim da sam slobodan, da me niko ne pita gdje idem i šta radim, kad sam se vratio, gdje sam bio i s kim. I onda malo analiziraš i kažeš, čekaj, ja sam recimo 3-4 godine bio u jednoj emotivnoj vezi i bio sam orijentisan na svoju ljepšu polovinu, ovako kako ti to opisuješ. I onda sam godinu dana nastavio identično da živim taj život, da nisam nijednom izašao posle 12. I onda razmišljam, ljudi pod geslom sloboda, da možda izađu jednom u godinu dana, da ih niko ništa ne pita, biraju da su sami 364 dana. A možda uopšte nemaju potrebu te vrste, imaju jednu potpuno drugu rutinu. Imaš i nekak utisak da nam danas prodaju tu slobodu, a da ona uopšte nema pravo značaj. Izvini, malo duži uvod. Pa šta je koncept slobode u stvari? Svako bi mogao da kaže da je za njega sloboda nešto drugo. I ako pitaš 20 ljudi šta je sloboda, vidjet ćeš da mnogo njih neće znati na pravi način da kaže šta je to sloboda. Neće moći da pronađe reči. Razmišljajući o tom konceptu, pišući ovu knjigu, i rekao sam sebi, neću toliko se maltretiran tom knjigom, na kraju sam sebe sam izmaltretirao, da sam čitao stotine drugih dela, radova, strana, nekih knjiga, nekih časopisa, nekih istraživanja, da bih pogodio pravi koncept svakog pojma koji sam tu napisao, da ima nekog smisla. Sloboda je osjećaj, ali u isto vreme realan doživljaj nečega. Sloboda pokreta, sloboda kretanja, sloboda misli, sloboda emocija, sloboda življenja. Sloboda, previše slobode nije dobro. Treba ti restrikcija. Zato u pokretu nemaš punu slobodu, nego već imaš određenu brzinu koja mora se krećeš. Zato u svakom konceptu imaš neku restrikciju. Imaš dovoljno toga, ali ne previše. Jer previše nečega te vodi u problem. U mom pojmu slobode, i eto tog bračnog odnosa i tog odnosa samoće i svega, ako me neko sluša da ovo pričam, reći će ovaj čovjek je hladan. Međutim, ja sam najempatičniji član naše porodice. Empatija je zapravo sposobnost regulisanja emocija. Ako gledamo neki romantičan film, jedini ja plačem. I deca kažu, evo ga tata opet. Ja sam taj tip u porodici. Međutim, sa druge strane sam spreman da sutra moja žena mene prestane da voli. To je život. Neću da dozvolim da me taj događaj slomi. To je njen doživlje života i svega. Ja ne mogu da je vratim. Dao sam sve što imam od sebe. Učinio sam, valjda neće. Nemoj, molim te. Ali, opet, dao sam sve što sam imao. Napravio sam čitavu ideju, strukturu našeg života. Uložio sam u to. Ali ako ti hoćeš, pa ja ljudi tu... Ljudi procijene da je njihova sreća neđe drugo, tako, ne možeš ih zustaviti. Ne. Samo možeš zahvališ, kažeš, super, hvala tebi što ti primećuješ da mi nismo jedno za drugo. Jer mene možda čeka nešto bolje sa druge strane.
neko mora preseći. Čini mi se da sam oko svih koncepata života upravo takav. Spreman sam da se nešto... Spreman sam, šta da radim? Takve su okolnosti, takav je život. Ne živimo večno, svašta može se dogoditi u ovom životu. Ali uživam, dajem sebe 100% dajem sebe u svemu. Nema ono kao kalkulacije o ljubavi, sad ću ja njoj pa će ona meni. Ne. Ja živim 100%. Dajem svaki trenutak, svaki delić, sve, u svemu. Ako neko proceni drugačije ili neka okolnost se dogodi, šta da radim? Sad više nije do mene, nego do nekog drugog. Čuo sam jedan koncept od jednog mog drugara, kaže, ja se trudim da moja djevojka, sada već supruga, da je rođendan svaki dan, da ne moram da je kupim poklon kad je rođendan zaista. I to je onako, ako uspiješ da napraviš da je ljepšoj polovini rođendan svaki dan, ona i zaboravi možda kada je rođendan, ili nije ni briga. Jeste, ali moraš da imaš, to je recipročan odnos. To nije samo put u jednom smeru. Antagonistički mišići. To je dvosprana ulica. Kad je fleksija bicepsa, onda je... mišići su antagonisti, jel? Jeste, ekstenzija kvadricepsa i tako dalje. Jeste. E sad, zadnja loža. Jeste. Ako ti daješ, to moraš dobijaš. Ako daješ previše, a druga strana daje malo, navikao si je na malo. I kada bude za tebe premalo, ti ćeš da kažeš da je to malo, ali ona se navikla na to malo, da je tebi dovoljno. I onda će da kažeš, šta izmišlja ovaj čovjek sada? Šta mu je sad u glavi? Šta hoće od mene? Zašto me uzrujava? Zašto me uzurpira moj prostor i moje misli, moju dušu, srce i sve? Zato kad ti nešto smeta, odmah reci. Ne daješ mi dovoljno. Žao mi je, ne dopada mi se. Druga osoba kaže, ovo je sve što ja mogu ti dam. Žao mi je, ali ja sam spreman da dam mnogo više. Nismo dužinama isti. Koliko daješ, toliko dobijaš i to mora bude isto sa druge strane. U to verujem istinski i u odnosu i u životu i u svemu. Ako daješ na neke druge strane, to ne dolazi odmah, doći sa neke druge strane. Ali ljubav, bračni odnos, to je odnos konstantno sitnih malih pregovora, dogovora, rasprava, svađa, dilema. To je. Ljudi misle da je to samo ljubav, idilična veza ljubavi. Kako? Stan. Sređivanje stana. Kome pripada? Neki muškarci veruju da je to posao žene. Pa kad žena kaže, ajde sloni to, oni se naljute. Što ti očekuješ mene da ja to radim? Pregovori oko toga. Financije. Ko koliko zarađuje? Ko će da radi? Gde te financije idu? Više ne možeš ti sam da kažeš, e, idem u kafanu 3 dana, pa ću joj pijen tamo, pa kad zaradim? Ne možeš. Imaš drugu stranu koja također brine o nekom progresu te zajednice. Porodica. Razvoj porodice. Koliko dece? Kako ih vaspitavate? Koliko si uključen? Niko zapravo ne zna šta to znači biti roditelj. Mi se svi igramo roditeljstvo. Niko se nije učio o tome ništa. Dobio si bebu i sad ti kažeš, ja, evo je bebica mala, sad ćemo mi sa njom da se igramo. Presvuci je, pa namesti je, pa joj treba hrana, pa hrani je, pa se izneviraš. Ja kad pogledam koliko sam ja bio drugačiji roditelj na početku nego sada, nisam znao tad ništa. Igramo se, razvijaš se. I onda sam razmišljao kako li bi to društvo bilo. Da nas umjesto što nas rano specijalizuju za fakultete i škole, da nas rano specijalizuju za porodicu, za karakter. I kad spoznamo karakter i spoznamo zajednicu, da onda kažem, e, sad si spreman da imaš specijalizaciju u zaposlenju. Skoro sam razmišljao, zamisli da postoji ministarstvo porodice. Skoro. Dobre ideje. Ja čak imam u glavi koga bih predložio, i zamisli, bilo bi ministarsko mjesto muž i žene. Ne može da ti bude ministar porodice muškarac. Tako je, dobra ideja, odlična ideja, sviđa mi se. Ja sam čuo negdje da u Ujedinjenim Arapskim Emiratima imaju ministarstvo sreće. The Ministry of Happiness. Skoro vidih da je čovjek otvorio katedru, ima univerzitet sreće. On te uči kroz program od 3 godine kako da budeš srećan. Da li imaš utisak da će u budućnosti ministarstvo sreće i ministarstvo porodice i ministarstvo kako vratiti pažnju sa 30 sekundi na 30 minuta, možda biti najbitnija ministarstva koja će se baviti nam. Mislim da su krajnosti pogrešne.
Dakle, ne treba ići u krajnost, previše praviti nekih stotinu podela ideja. Sve je jednostavno. Tvoja ideja i koncept mi se mnogo sviđa, ministarstvo porodice. Ipak to ministarstvo porodice će imati najveću ulogu u školskom sistemu. Gde će deca da uče o porodici? Gde će učiti o ocu, majici, razvoju, unapređenju porodice? Tako je. Da će neko ministarstvo nečega, pričamo o karakteru cijelu emisiju, pa da se na tome zasnujemo. Ali moramo da znamo svi te 24 snage karaktera i kako da ih, i koja smo mi sekvenca. Šta krasi nas? U dobrom i u lošem karakteru. Aha, evo ga, to sam ja. Međutim, Marko ima drugačiju sekvencu i njegov život je malo drugačiji. Postoji doktorka koja je istraživala karaktere ljudi u firmama, u školama, u sistemima i tako dalje. I zaključila je da postoji sekvenca idealna da čovjek bude uspešni. To je pravo ministarstvo u nečemu. Mi smo ušli u neko društvo konzumacije, kapitalizam, šta god, samo stvaraj. To nas odlači od sebe, odlači nas od porodice, odlači nas od ideje. Ali to je čovjek. Mi to moramo da razumemo. Nećemo moći da promenimo sve. Uvek će biti oni koji ne žele da se menjaju. Uvek će biti oni koji imaju drugačije ideje. Uvek će biti oni koji imaju drugačije sekvence i ne razumeju da je potrebno da promene to ispaljivanje u njihovoj ličnosti. Mi svi učimo se kako je to biti ličnost. Naučili smo, evo ja imam 42 godine i naučio sam šta je to biti ličnost i kako to izgleda. I dalje nisam svestan koji su moji dometi i potencijali. Ali upoznajem to svaki dan. I onda sam danas rešio da upišem još jedan fakultet. Zašto ne? Hajde još jedan, jer sam sad najzreliji da napravim promenu u društvu. Ali mi treba još 4-5 godina da uđem u taj fakultet, da ga završim i da sa tom diplomom koja znači svima kažem, sada ja mogu da vam kažem da ovo ne funkcioniš uopšte. Možda ja za to vreme zaključim za te 4 godine da je to sve baš tako kako jeste. Sam ja bio krivu. Ja nisam izgubio. Dobio sam i ovako i onako. Dobio sam jer će moja hipoteza da bude kako ispravna. Dobio sam jer sam shvatio da su neki ljudi pre 100 godina znali bolje nego što ja znam. I da moram da ih poslušam. Robert Greene je rekao, knjiga 48 zakona moći koja je čitao, fenomenalna knjiga. On je lepo rekao jednu stvar koja je, eto, otišla mi je misao. Zaboravio sam šta je rekao, o čemu sam pričao, ali sjetit ću se. Sjetit ću se. Meni su najbitnija dva koncepta u tvojoj knjizi mentalna čvrstina i debela koža. I onako su to dva koncepta koje sam ja tako shvatio da se malo prepliču. Da li čovjek može da bude mentalno čvrst, a da nije razvio debelu kožu? Nisam siguran. Da li čovjek može da ima debelu kožu, a da nije mentalno čvrst? Sumnjam. Ti si ovako dosta nadugo i na široko pričao o mentalnoj čvrstini i tu su neka tri koncepta. Osmijeh, stav i optimizam. I sad, ono što ja uvijek, osmijeh mi je evidentan i ajde da kažem, dobijam jednu finu energiju dok traje ovaj podcast, ti i ja se smeškamo i nije kurtoazno, a taj dio ću preskočiti oko osmijeha, ali zanimljiv mi je stav i optimizam. Opet kažu, optimizam, nedostatak informacija. Pa nas onda odmah guraju u pesimizam. Skeptik i pesimista opet nisu isto. Imamo dosta pomiješanih termina. Plivamo u moru neznanja, a treba da ostanemo optimisti sa dobrim stavom i nasmijani. Kako, Srđan? Pa dobro, mentalna čvrstina je koncept. I to nije šala. Ako si mentalno čvrst, ti ćeš lakše da plivaš kroz ove bujice života, ove struje koje idu, koje te bacaju levo, desno, ne znaš ni ti gde ideš. Osmeh je bitna stvar. Da se nasmeješ životu, okolnostima i svemu. I to nije fraza. Neko će kaže, ma šta ja se smenim kad mi je loše? To je tvoj stav. Izvini. Šao mi je. A ima i hemije. Ima i hemije. A ima i hemije. Kad pošaljemo taj signal. Tako je. Orbicularis oculi, mišići se aktiviraju. Mada sad poslije naučno istraživanja pokazuju da orbicularis oculi,
ko ne zna, to je jedan mali mišić, da nema uticaja na neurohemijsku zapravo odgovor u našem telu. Da je jako mala veza, iako smo mi učeni pre, ja sam mislio stalno da je to tako, ali sad se pokazuje da ta veza nije toliko snažna. Ali ima ovog varijante, kad se ja smijem, ti ćeš mi se nasmijati. Jeste. Imate tako je. Refleksije. Smile you smile back. Tako je. Nešto se desi drugačije, lepše. I odmah već nismo neprijatelji. Tako je. Što je nije loše u ovom svetu. Mada je Robert Greene rekao u svojoj knjizi, ako nemaš neprijatelje, napravi ga. Eto je. Napravi jedno. Da. Ali to nije ta, bila neka druga. Sam čisto da popunimo vakum. Popunimo ropu koja je bila. Debela koža, uvrede. Jeste. Ogorčenje, ogovaranja, razočaranje. Jeste. Stav je bitna stavka u životu. Kao što smo videli na primjeru Čehova koji je napisao, stav je najbitnija ideja, osobina koju posjedujete. Tako ako neko misli da uspeh nije dovoljan, on će to tako da kaže i misli će da to nije bitno u životu. I on će se mrgodi, ljuti i pravi neke drugačije izraze lica. To je njegov stav. Ja biram, ti si izabrao da se osmehujemo. Mnogo je prijatnije, lepše se smeješ nekome. Optimizam je bitan. Izuzetno. Videli smo iz crta karaktera da ako si optimista u životu, ti nedaće i probleme gledaš sa vedrije strane. Kako da ga prevaziđem? Kako da ga zaobiđem? Kako to da izvedem? Spreman si na okolnosti koje su teške, one se dogode, ali ti optimistično gledaš na svet. Čini mi se da sam ja u tome uspeo. Da, i pored mnogo nekih stvari koje mi se događaju kao i svakom čovjeku na ovom svetu, uspevam da budem optimista oko raznih stvari. Ponekad izgubim glavu, prepozna to moj ventrolateralni korteks. Tako, ima tu i genetike. Kažu najnovije studije da optimizam je onako dosta ukorijenjen u genetici. Deo karaktera. To je deo našeg tog malog, te ličnosti. Optimizam, evo ga ovdje među 7 vrlina ili nećemo vrline, osobina ili snaga karaktera koje su bitne za uspeh u životu. Ne uspeh finansijski, nego uspeh životni, bračni, koji god je u pitanju. I mentalna čvrstina je mišić koji se stvara, koji se brusi. Kako? Iskustvo je jedan od načina. Kako da izbrusimo taj mišić? To je iskustvo. Previše iskustva razvori čoveka. Premalo iskustva te ne pripremi. Dovoljno iskustvo ti da tačno onoliko koliko je potrebno. Međutim, ako dobiješ dovoljno iskustva, a ti si virtuoz u svojim mislima, u svojim pitanjima, kako sa sobom razgovaraš, ti si u stanju da iza svake uvrede vidiš o čemu se radi. Seneka je rekao, jednostavno, filozof, ko zna, ko je čuo za stojke, To je bilo pitanje. Ne, uporno, 100% si preskačem, mi gledao. 100% da. Si mi gledao pitanje. Seneka je... Ko su stoici, čime su se bavili tokom života i šta su ključni, to je sve bilo pitanje. Seneka je jedan čovjek koji možda, ajde da kažem, po negde mojim poimanjima, kako sam doživeo stoicizam, nije to živeo na način na koji je živeo Epiktet ili Epiktej. Epiktet je s druge strane bio rob koji je živeo to na njemu svojstven način. A Seneka je ipak bio deo senata, živo je na visokoj nozi, lagodnije malo, ali je rekao, zašto da se ljutiš na nekoga ko ti uputio uvredu? Ako je ona istinita, uzmi to i promeni to. Ako je laž, pa zbog čega se ljutiš na nešto nije istina? Koncept kako je on to razumeo? Naravno, teško je kad ti neko poljulja tvoju reputaciju s nekim lažima, s nekim stvarima. Šta je bilo to konkretno pitanje 2010. u Crvenoj zvijezdi gdje si ti prvi put osjetio taj udar koji te malo... Niko me nije pitao nikad. Razgovarali smo ovo pre nekoliko dana. Ja sam došao u Crvenu zvezdu kao i mladić, mlad momak. Dogodilo mi se kao iz vedra neba. Velika stvar za mene u životu. Pun entuzijazma, optimizma, želje. Veliki trener došao. I ja sam postavio neke uslove, rekao sam da ću biti tu, malo ću tu biti, malo tu neću biti. Imam neke privatne stvari. To nije dobro. Vi niste negde ni srcem ni dušom, jer jurite za hlebom,
sa druge strane, jer to nije bilo dovoljno financije da porodica živi kako mora da živi. I niste ni tu ni tamo. I šta trpi? I jedna i druga strana trpe. Današnje vreme, ja nisam nikad na dve stolice. Iako mi sad klub, kad smo pričali, rekli su mi, hoćemo napravimo saradnju, da dolaziš s vremena na vreme, rekao sam ne. I imao sam to iskustvo. Iako su ljudi ovde fenomenalni, zaista su hteli da mi izađe u susret na svim mogućim poljima, ali koga ujede zmija i guštara se boji. A reputaciju sam gradio dugo nakon toga. Bilo mi je teško. Kad sam pročitao da komentari, pa sad tebe nešto zaboli tu. Čekaj, zašto meni ovo smeta? Kada ovo nije istina. Aha, pa zato što se neko poigrava sa tobom. Sve možeš da popraviš, reputaciju ne možeš. To je jako teško. Čuvaj svoju reputaciju. Brini o njoj. Pazi s kim se družiš. Pazi s kim pričaš. Pazi što radiš. Lično to verujem da je reputacija čoveka njegovo, to je on. Tako je, lice i naličje. Lice, ne možeš danas da, rekao sam, ne pravi budalo od sebe zbog drugih. Da radiš to, čoveče. Krevediš se, izigravaš nekog, ne znam nija šta, da bi dobio malo pažnje ili odobravanje. Ne. Izgradi svoju ličnost na pravi način. Pokaži ko si. Ja sam tu saznao iz mojih grešaka da nisam bio imun na neke stvari. I onda sam počeo da istražujem kako da postanem čvršći. Šta je rekao? Ovo je šta je rekao. Ono je vidiš da su ljudi u prošlosti, da svi imaju iste probleme. Svakoga to moči. Svako ima nedoumicu. Samo ovi stari su stvorili tu deblju malo kožu. Mentalnu čvrstinu. Ja sam je tako napravio, sam tu korelaciju. Nešto dođe, ti ga razumeš, prihvatiš, znaš da je to neko rekao ko ne zna o tome ništa, ti se skloniš. Ali šta radiš u tom trenutku? Još bolje. Da potvrdiš svetu ko si ti. Meni nije prijatno bilo kad sam počeo snimam za ove društvene mreže. Ni jednog jedinog trenutka. I dalje mi je neprijatno. Mislim da sam previše star za te stvari. Mislim da to ne priliči mi. Svjedočio si uvodu koji se tri puta ponavljao jer ja nisam mogao da izgovorim jednu rečenicu. Jeste, tako je. Ali eto, moja supruga je tu i ona prima poruke od ljudi. Na stotinu mailova stiže i vidimo da to ljudima znači jako puno. Znači neka rečenica, sporedna. I onda sam se ja sjetio Srđana Zirojevića iz 2010. godine koji nije imao ništa tako. Imali smo forume, smo čitali ko šta kaže, ko šta krstarice, razne stvari. Danas, to je tako, imamo potvrdu s druge strane kako Gogili, je to bilo. Jeste. Meni bi značilo da ja imam sada neko mesto u tom društvenom svetu, u tim mrežama, da uđem i neko priča o nekim problemima i dilemama koje ja imam. Tebi bitnim. Meni bitnim. Tako je. I ja često napravimo post ili objavu neku koja meni znači u tom trenutku. Poslednja moja objava bila je vezana za to da sam rekao da kada izađeš iz kuće, lepo se obuci. Doteraj se. Ispeglaj se. Očešljaj se. Budi uredan. Nisam mislio na skupe stvari, nego ono što imaš, neka bude na tebi čisto i uredno. Kad sam pisao moj master rad na fizička i emocijalna rezilijentnost i pre toga smo imali neko drugo istraživanje koje smo radili, a to je kako su žrtve nasilja, tačnije žrtve Auschwitza, oni koji su preživali, doživjeli su duboku starost. Kako ih je taj stres, odgovor glukokortikoida, kako im je pojačao imunni sistem. Doživjeli su duboku starost. Tako je. Razmišljao sam o tome na taj način koliko je bitno i koliko je zapravo značajno da ti dobiješ te neke male doze nekih problema u tvom životu. Nekako moraš da ojačaš na neki način. Kako to da izvedeš? Šta da uradiš? I onda je taj jedan čovjek napisao i rekao je ovako. Svaki dan smo išli da kupujemo hleb. Da čekamo u redu za hleb. Tu je bilo stotine ljudi koji su čekali u redu. Ja sam svaki put došao obučen u odelo, šešir, košulja, pojavio se ispred te prodavnice. Ljudi su padali od čekanja, odustajali, svađali se. Ja sam stajao mirno. Tako. Nakon nekog vremena taj red se smanjivao. Ljudi su nestajali, ginuli. On je ostao, on je preživao to. I kaže ovako, kad iz kuće izlaziš,
obuci se lepo uvek. To je znak da poštuješ sebe. Kakav god da ti je život i okolnosti, to ne radiš zbog drugih, nego zbog sebe. Pokaži sebi ko si. Sredi se, kad se vidiš, kažeš dobro je, ovo sam ja. Pokaži malo discipline u toj kulturi urednosti. Na tu sam objavu dodao jednu stvar, rekao sam, ne pravi budalo od sebe zbog drugih. I onda sam obožavam da čitam komentare, obožavam. To mi je onaj neki fetiš, ću ja kažem. Moja majka takođe, ona tvrdi, ima teoriju da iz komentara sve saznaje. Sve. I sad... Kaže, uopšte nego te prekidam, uopšte više ne čitam tekst, samo komentare ljudi. Ja sam sad, posle vreme sam toliko iznenađen koliko zapravo ovaj kanal prati razumnih ljudi. Fantastično. Razumiju svaku pojedinu, svaku reč. On se pojavi neko ko ne zna ništa ni o čemu. Samo nešto bane tako, lupi. Neka je žena napisala, kakve nam mudrosti daju ove ljudi, sarkastično. Da, da, da. Još je dodala neke reči, ali da ih ne govorim sad ovdje. Dakle, ona nije se potrudila da shvati da mora sutra svoje deci da prenese tu lekciju, da se uvek lepo obuku, da budu sređeni, opeglani, uredni. To je znači da se ne isprljaju. Moja deca su opeglana, sređena, ali skačemo po barama. Tako idemo u blato. Tako je. A smo iz te kuće izašli sređeni, smo disciplinovano potvrdili svoj život. Tako je. Da mi poštujemo sebe. To je taj čovjek. Evo, sad smo u tvom podcastu ovde, obojica smo u košuljama. Zašto? Poštujem prvo tebe i ti poštuješ mene. Hajmo da razgovaramo ovde onako uljudno. Na civilizovan način. Tako je. A kasnije ćemo da se opustimo. Da obučemo bermude. Tako 40 stepenije napolje. Tako je, tako je. Tim Grover u svojoj knjizi Relentless kaže za Michaela Jordana da je to bilo nevjerovatno. Da je on bio umjetnik kako je znao da se obuče. Da namjerno nije kolima ulazi u dvoranu iako je mogao na parking dvorane, nego uvijek kola parkirao napolje da bi dao taj utisak svojim fanovima. To je auto uvijek besprekorno bilo čisto, on kažu spotless, bez jedne tačke. On je uvijek dolazio u najfinija, najispeglanija odijela, košulja, kravata. I tu je negdje na samom početku pokazivao svoj stav. Poštuješ sebe. Bitno ti je kako se predstavljaš sebi. Tvoj korak je drugačiji kad si ti. Odeća je način ispoljavanja, ekspresije, ko si ti u svetu. Zato ljudi neki oblače, imaš razne stilove, neki su reperi, hip-hoperi, neki su punkeri, neki su rockeri, žele da pokažu da pripadaju negde. To im se dopada. Neki su pobunjenici, pa tim svojim oblačenjem pokažu kako izgledaju. Ja sam nekad bio, kad sam bio mlad, bio sam reper. Isto. Široke pantalone, majice, dresevi, Jordan. Baggy jeans. To, dres Jordana, Ola Johana i tako dalje. I to je bio neki moj način da pokažem ko sam ja, gde pripadam. Pripadao sam tim ljudima. Zašto? Oni su živjeli živote koje sam živio ja u tim pespama. Tako je. I to je bio moj mali klan. Tako da, kogod ima neku nedoumicu kako treba započeti dan, a to je da se lepo sredi obuče. Izađi iz kuće lepo sređen i obučen. Kasnije, budi ti opušten, ti se raspaši se, radi što hoćeš. Ali kad izađeš, pokaže da si imao dovoljno discipline i odgovornosti, i strpljenja, da kad se pogledaš, kažeš, bravo, to je to. Još par koncepata i završavamo. Kaže, divljenje stvaranju. Ja sam tvoj odlazak u prirodu, tvoje provođenje vremena u prirodi, kamp i sve na neki način doživio kao tvoju potrebu da neki način u ovom ludom vremenu oživiš svih pet čula. I to nekako povezao sa tim čuvenim konceptom divljenje stvaranju. Jeli? Kako to sve oko nas je živo i postoji. Znaš, koncepti ljudi koji gledaju ptice. Ona želi čak ni da napravi fotografiju bojeći se da taj jedan ovjekovječeni element je narušio toj ptici. On je samo, on je stavio ih hranu i gleda je. Koliko je za tebe značajna priroda i taj neki retreat koji praviš i koliko je li napuniš baterije? To je ideja moje supruge koja osluškuje ljude šta traže od nas. Koja je umeđu vremenu postala i tvoja ideja, jer ja imam utisak da si ti sad više tamo nego ona.
ja uživam u tome. Tamo je nastala knjiga i to i opisuješ kako... Toliko sam počeo u tome da uživam. Da je to nevjerojatno. Prvo sam mislio nakon prvog tog kampa koje je Marijana organizovala da to nije za mene. Ja ne mogu to ponavljati stalno, to je meni dosadno. Sad ću ja to da radim i negdje to... Nisam tako video svoj život. A onda sam počeo da upoznajem razne ljude. Tu svi dođu bez maski. Ili na početku imaju masku. Onda mi kažemo, prvi dan je kod nas dan tišine. Niko ne priča ništa. Evo, kreiram koncepte sa o čemu se radi i kako to izgleda. Moramo da objasnimo ljudima. Da. Šta je ljubav prema tišini i kako se razvija? Ćute ceo dan i posmatraju. Upoznaju se u tišini. Vidiš i jednu osobu i drugu i treću, ali mnogo se piše tu. Ima svega i svačega radimo. I onda ljudi progovore drugi dan. I tu upoznaješ ličnosti. Slušaš priče, slušaš ideje, slušaš probleme. I slušam toliko, ja stalno učim o sebi tu nešto. Kad vidiš momka odraslog koji kaže moj život je promenilo to što otac nikad nije bio tu. Ti kažeš, pa čekaj, šta radim ja? Pa gde sam ja za svoju decu? Hoće sutra da bude ovo tvoj sin, je tvoja ćerka. Hoćeš tvoja ćerka sutra da kaže tata nikada nije bio tu, a ja sam mu ponudila platu da bude sa nama. To nekome možda kad čuje, ali ja sam snimio taj događaj kad mi to ćerka rekla, slučajno snimali smo neku prirodu i ona mi je to izgovorila. To je za mene bilo jedan najstresniji događaj. I taj kamp me uči toliko toga o životu. Ti ljudi su fenomenalni. I imamo jedan dan kad tu je Sloboda Maksimović s nama, koji je naš MMA borac, koji njih podučava ih borenju. Neki prvi put stavaju rukavice. To prvo bude stresno. Međutim, taj kamp je suština da čovjek uđe u mnogo stresa. Kad si u puno stresa, maske padaju. Ti pokazuješ svoj pravi karakter. Mi onda činimo da ljudi postaju svesni tog karaktera. Da postaju svesni tih svojih sekvenci. I onda posljednji dan pokušavamo da ih kroz rutine, navike, okupaciju, da ih navedemo da promene delove svog karaktera. I da vide gde bi to mogli da ih odvede. Ako bih rekao da nisam postao bolji čovjek zbog tog kampa, slagao bih. Zahvalan sam Marijani što me nagovarala. Bilo je teško putovati iz jedne zemlje, tražiti od kluba dozvolu u 4 dana. To onako bude, ja vozim celu noć, pa sutra dođem tamo, ne spavam 3 dana. To bude baš komplikovano. Ali odem kući prezadovoljan, jer sam postao bolji čovjek. I jer sam video da smo mi svi isti. Svi smo isti. I video sam da imam priliku da razgovaram s mnogim ljudima. Primetio sam da postoji mnogo struktura danas, koncepata koji nisu dobri. Da je neko, čovjek neki ode na neku edukaciju, što je fenomenalno vreme, i ta edukacija ga mu kaže da on je stvoren za više i on treba da stvara. To je super. Svako je stvoren za više. Ali tu postoji jedan problem. Kako čovjek da zna za šta je stvoren? On će da kaže, dobro, šta je to? Prva stvar koja smo danas opterećeni, to je pažnja. I svako prvo krene u pažnju. Ali to nisi ti. Meni je priroda pomogla na drugačiji način. Otišao sam da budem sam. Na kućici maloj. Sad snijem o tome dokumentarac. Prvo ću ponovno istu priču. Hoću ljudima da omogućim da to svako za sebe uradi. Da prošetaš te korake. Jeste. Shvatio sam da sam ja sa 17 godina želeo samo jednu stvar. To je da pišem. I to je moj jedini talenat koji ja nisam nikada brusio. Nisam. Zato što su ti drugi ljudi rekli da to nije dovoljno. Na početku da to nije dobro. Tako je. I ti si tu knjigu odložio. Odložio. I ta knjiga i dalje čuči u ovom ormanu. Blago staklenih planina se zove. Shvatio sam da ja nisam nikada brusio, da je pisanje veština isto. Ja moram da učim kako se piše. To što ja imam talent reči da mi dolaze bez problema, bez muka, kao što je rekao Bukovski, ako ne izlazi iz tvojeg srca, iz tvoje duše, iz tvojeg uma, ne pokušavaj. O to on je tek tema. Ovaj bi podcast otišao na 4 sata. Jeste. O, Bukovski je interesantan tip. Ajde malo prema prelu, pa se vraćam na prirodu, se vraćam. Interesantan je tip. Neko mi je napisao jedan komentar, rekao mi je, on je rekao da ima dva puta. Jedan put je da
da radi u pošti i bude mizeran, tako je. A drugi put je da gladuje i da postane pisac. On tako je. I on je rekao, rešio sam da budem gladan. Tako je. I tako je nastala prva knjiga koja je bila svjetski uspjeh. I šta je uradio? Samo je počeo da piše o sebi i o svojim lošim navikama i o svom lošem karakteru. Tako je. On iako je radio loše stvari, nije opravdavao te loše stvari. Tako je. To ga karakteriše kao autora, to je sjajna stvar. Na ploči na njegovom grobu piše don't try. Don't try, da. Tako da i priroda je, i ta samoća i ta tišina u prirodi, ono što sam rekao na početku, ti prvo čuješ kad prespavaš prvu noć u šumi, bez telefona, bez ičega. Čuješ buku. Ljubav prema tišini. To je takva, tako je glasna ta tišina šume. Je to nevjerojatno. Treći dan sam shvatio da ja želim samo da pišem. I počeo sam da pišem. Toliko sam godina protraćio svog života jureći neke snove koje sam mislio da društvo opravdava i konačno sam skupio hrabrosti, snage da počnem da završim svoju knjigu. I onda sam počeo pišem tu knjigu, napisao sam ovu knjigu Iza kiše. I sam shvatio da čovjek mora neki početak da ima. Moram da uvedem ljude koji čitaju moju knjigu i moje knjige, jer planiram da to bude jedan serijal. Knjiga koja će svaka doneti čovjeku nešto drugo i vojići ga sve dublje i dublje analizu sebe i svog života i ka uspehu jednom. I prva knjiga mora da opiše da je taj autor nije živeo u svili kadifi, nego da je on uspeo da kroz neke male sitnice ipak ne propadne skroz. Druga knjiga vodi ka sljedećoj stvari, treća vodi ka sljedećoj. I onda mi je na redu Blago staklenih planina. Moja prva knjiga koju sam pisao, koja opisuje sve manipulacije, tajne, laži ovog sveta, u jednom sabranom delu, tako ću ga nazvati. Da, i kroz iskustvo svog autora. Da, opisao sam, malo ću reći, to će biti roman. U pitanju roman koji već sad ima 700 strana sigurno. I on prati priču momka koji je video boje. Fenomenalna priča jedna. Upoznaje Troviru. Trovira je ratnica koja u njemu vidi ono što on u sebi nije video. I čitava knjiga je, se njihovi životi prepleću. Ne vjerilo mi u svim knjigama, jedno što odmah znaš ko je negativac, ko je pozitivac. Da. Mnogo me je to ne vjerilo. Napravio sam knjigu realnog života. Ti nikad ne znaš ko je negativac. Tvoj najbolji prijatelj, kada ti uspeš, on postane ljubomoran. Tako je. To je prirodno. Što kažu, ono što može ti učini najbolji prijatelj, ne može nijedan neprijatelj. Kažu Amerikanci između pojma envy i jealous. Envy ne traži treći objekat, a jealousy traži. Da bih ja bio jealous na tebe, mora postoji jedna osoba zbog koje ti zavidim, a za envy ti ne treba. Tako je. Naprosto to što si ti. Tako ja imam problem sa tim što si ti. Tako je. Tako sam ja u tom romanu zapravo želeo da opišem realan život. Da ti ne znaš ko je dobar, a ko je loš i da nekad neko ko je najbolje za tebe, on može da ode. Istog trenutka. Želeo sam da napravim još jednu stvar u tom romanu, a to je da sakrijem pojmove. Da sakrijem misli, vrednosti, ideale. Da sakrijem paralele života danas i te knjige. I ta knjiga treba bude moja kruna nečega, tako sam ja to zamislio, mog stvaralaštva, koji će onaj koji bude čitao tražiti kao jednu zagonetku. Kao jednu malu slagalicu gde će, pored čitave priče, ideja, on će morati da pronađe slagalicu u svoj život. Poruka za ponijeti će biti ona koju na kraju knjige on ili ona sama za sebe iskuje. Želeo sam da to ne bude njihovo lično iskustvo, nego da dobiju iskustvo mene u tom trenutku. Jer postoji knjiga, zove se Demonski ciklus. To ne veze s demonima, nego se radi o zapravo demonima su zvali neka čudovišta koja su napadala neke krazice, neke ljude. Ti krazici su zapravo paralela arapskog sveta danas. Imali su neku svoju oazu gde su oni poštovali svog boga, poštovali vrednosti društva, porodice, svega, a između njih i civilizacije drugog sveta je bila neka pustinja. I ta pustinja, iz nje su izlazili neka čudovišta, neka, ne znam nija kakve gušterišta, i oni su izvali demoni. Ti krazici, malo napravio sam uvod u tu knjigu, ali ti krazici su imali jednu rečenicu koja je meni ostala
olakšala mi je mnogo problema u životu. Jedna rečenica. Često kad naprave problem, njih bi tukli. I to je bio ritual da pokažeš koliko si sposoban. Da ne ispustiš ni glas, nego tuku te i ti ćutiš. I samo ti govori ovako. Prihvati bol kao vrba na vetru. Kad te boli, opusti se. Idi kroz život mekše i lakše. I često kad nešto se događa u životu, kad imam, samo primeti koliko si zategnut trenutno. Opusti se. Prihvati život kao vrba na vetru. I u tom mom romanu, koji će doći, nadam se, u neko dogledno vreme, jer tek bi želeo bi da i sutra moji unuci, kad budu čitali moje knjige po redu, da urade to za par meseci. Meni će trebati čitav život da uradim to, a oni će za par meseci da pročitaju sve i da valjda kažu, aha, pa i Seneka i ne znam, Nietzsche i Jung i Tolstoj imali su svi iste probleme. Čovjek je najbolji prijatelj, ali najveći neprijatelj. Sam sebi i drugima. Pa hajde da iskoristim svoje lekcije prošlosti i da ih sada iskoristim. Sjetio sam se šta je rekao Robert Greene. Znao sam da će da dođe, samo je bilo pitanje kad će mozak da se opusti i da se vrati. Zašto bi ti želela da budeš autentičan u svoju štetu? Da prenosiš iskustvo kako ti osjećaš. Nemoj da radiš to. Stoje neke prašnjave strane, prašnjave knjige, kao što je Peterson našao Čehova. Tako je. Pa ga je pretvorio u svoju autentičnost. Nečije misli i ideje prebacio je sredi svoju sobu. On je stavio koncept ćoška na koncept sobe. Tako je. Postoje, čovjek je uvijek imao iste misli, iste probleme, iste nedoumice, ali mi komplikujemo previše. I kada to čuješ, onda vidiš koliko je knjiga nedostaje. Podcast je odlična stvar. Fenomenalna. Čuješ misli dva čovjeka, ali knjiga je najbolje od najbolje jednog čovjeka. I toliko smo srećni što u njoj više nema, odnosno nikad nije ni bilo, ni reklama, ni ometača, ni ničega drugog. Postoje ti, tišina i knjiga. Žena koja je napisala Frankenštajna, ne znam kako se zove, napisala ga je sa 19 godina. Zašto? Tada je bilo pisac, je bilo moderno, kao danas, ne znam, na televiziji si. Ali su se ljudi drugačije izražavali. Preciznije. Imam, da ne idemo sad neke krajnosti, neke ideje, ali eto, šuma, priroda, bio sam sam, saznao sam da ono što ja zaista želim od svog života sam želeo kad sam imao 17 godina. Otisnuo sam se u to da napišem prvu knjigu, izdao sam je. Prezdoljen sam sa reakcijama, sa svim što ljudi mi govore. Iako ja nisam i dalje zadovoljan, što kaže, sa knjigom nisi nikad zadovoljan do kraja, nego moraš da je pustiš, pa kako je, tako je. I ta priroda ima neku čudnu moć. Ne samo fiziološku moć, fitoncidi, koji deluju na tvoje ćelije ubice, imunni sistem postaje snažniji, postaje jači. Ćelije ubice su borci protiv virusa i bakterije. Odjednom ti si udahnuo neki čempres, neku smreku, neku brezu, bor i tvoje ćelije počinju da rade jače. Snažnije. Postaješ zdravi. Istraživanje Činglija koji je dokazao da kad šetaš gradom, grupa je šetala gradom dva dana, vikend, čita vikend, po 3 sata, a grupa šumom. Oni koji su šetali šumom imali su pad kortizola, 40%, porast ćelije ubica. Oni koji su šetali gradom nisu imali ništa, bez razlika. Pa je onda on nazvao to Shinrin-yoku, kupanje u šumi. Staza mora da bude Shinrin-yoku, mora da ima temperaturu i sve ostalo. Čitajući knjige od Petera Wolbena, mislim se zove autor, koji je pisao o drveću, o korenju, o životinjama. Sjajne njegove knjige. Kako se zove knjige? Zaboravio sam tačno, ne mogu setim. Mislim da je Tajni život drveća i Tajni život životinja. On je opisao jednu sjajnu ideju, a to je da, nisam znao to, da ako si u četinarima, da je tu temperatura ista kao u gradu. A listopadi smanjuju temperaturu za 15 stepeni odnosno na grad. Ali da jedna i druga vrsta imaju svoje koristi. To je taj ekosistem. Video sam u toj knjizi da drveće ima pravila i strukture.
da niko nikog ne ugrožava. Korenje se širi, rasipa se, ona dva lista bore se ko će da bude bliže suncu. Neka borba se događa konstantno tu, ali postoji pravila. Određena. Kad će ko da preživi, na koji način, kako da pomogneš komši, kako se udružuju te veze među drveća. Kako je to opisao, oduševio sam se bio, to je jedan ekosistem kod koga mi možemo da učimo puno toga. Čini mi se da život je jednostavan ako želiš da učiš svega, ako radiš na to svoje ličnosti, 24, ne zaboravimo, te 24 snage i 7 najbitnijih koje te čine, ta sekvenca od 7 te čini da budeš uspešan jako. Ako pogledamo tu tabelu i vidimo, prvo otkri ko si ti. Hrabrost, nisam hrabar, dobro, ne vezi. Empatičan, optimista, ponekad, znači nisi ni ovo. Šta te krasi? Mnogi ljudi kada izaberu dve koje krase, samo dve, njima nedostaje red, da popuno obrazac. Nedostaje im to. Pa ajmo to da naučimo iz ovog podcasta. Ajmo sad, ko ljudi slušaju, koji ih žele, neko će kažemo to je glupost, a neko će kaže, ajde ja ovaj čovjek nešto priča, ajde pokušam da naučim nešto od njega. 99% su gluposti, ali 1% su sjajne stvari koje meni prijaju. I ja ću da uzmem da pogledam tu tabelu kako izgleda moj karakter. Saznam ko sam. I vidim šta bih mogao da napravim. Koji moment, koju ideju, koju priču. Hajde popravim svoj optimizam. Optimista se postaje lako, uči se. Tako je. Nauči da budeš optimista. Nauči. Istraži kako. Zahvalnost, to je 6. I 7 neću da kažem. Stavite u komentarima i dajte svoje mišljenje. Daju šta je 7. Ili ako ne daju, zbog čega neću kažem 7. Zato što bih volio da svako pronađe tih 6 i naće i 7. Tako je. Budi istrajan, budi optimista. Budi zahvalan. To su bitne. Nauči da se samo kontrolišaš. Dođeš kući, žena te iznevira ili neko i ti počneš da galamiš. Iskontroliš se. Prefrontalni korteks. Jedan od najvećih izazova za većinu današnjih muškaraca. Jeste. Onda ljudi kažu, kako da kontroliš kad sam nervozan? Postavi sebi pitanje. Da li se ovako ponaša moj superjunak prema svojoj porodici? Ostalo je tu još par nekih stvari. Pročitat ću samo. Tišina postiče empatiju, tišina stimuliše mudrost. Tu više težnja poniznosti. Koliko nam je ta poniznost bitna danas u ovome svemu što smo pričali, da na neki način shvatimo da postoji nešto iznad nas, da nijesmo mi centar svijeta. Mi smo porodica koja veruje u Boga i odgajani smo tradicionalno. Ja sam u svojoj potrazi i svom životu lutao o mnogim sistemima, mnogim stvarima, svašta sam probao, ali na kraju se ponovo vratio sam se Isu Hristu, Bogu, jer verujem da je to naše nasleđe i naša kultura. I ne samo to. Ajde, reći ću ovo, iako mi je eksperiment na pola koplja, ali ću da izgovorim. Istraživao sam molitvu, meditaciju, razne stvari. I sad sam počeo da rekreiram eksperiment Emoto Musaru. Masaru, to je onaj Japanac koji je želeo da vidi kako reči deluje njegov pirinač. Pa sam ja uzao 9 teglica pirinča. Jednoj teglici stalno govorim volim te svako jutro, jednoj govorim hvala ti, drugoj govorim mrzim te, trećoj govorim budalo, tako dalje. Podijam red teglica, ne govorim ništa, samo sam napisao reči. Imam jednu koja je u ćošku gde piše ignorisanje. Nju ignorišem, ne govorim joj ništa. I jednu tajnu, evo, zvanično, otvorim, molitva. Gospode Bože, Isuse Hriste, Sine Bože, pomenu grešnog. Ta molitva je napisana. Nakon 2 meseca, za sada to je jedina teglica i pored ljubavi, pored zahvalnosti, koja kad otvori ima takav prijatan miris, prijatnu aromu i žućkaste boje, kao zlato. To nije šala. Ova molitva je, taj pirinač miriše lepo. Samo što je napisana molitva na teglici, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog. To je napisano i od svih teglica, tamo gde piše mržnja, ona se uhvatila se buđi. Ja sam želeo da vidim kako okolina, da li mogu da imam je red teglice da pišu suprotne stvari. Dakle, piše volim te, ja sam govorio mrzim te.
želeo sam da vidim da li okolina je jača od onoga što osjećam unutra. To ti unutra ne znači ništa ako ti je okolina loša. Tako je. Okolina te lomi. Ti mora promeniš tako stav svoj. Mora postaneš mentalno čvrst. Taj pirinač nema tu svest. On deluje na frekvencijama. I danas posmatrajući za sada, tek sam na drugom mesecu, vidjet ću šta će biti u narednih 6 meseci, ali tu da piše Isusova molitva, žućkaste boje, prijatnog mirisa. Prvo, bilo mi je jako teško da posmatram kako se neki pirinač menja u odnosu na ono što ja mu govorim. I onda sam i okrenuo. Ja na blogu ljude izveštavam, uživo imam blog, pa im govorim na 15 dana izveštavam šta se događa sa tim pirinčem, kakva je priča. Pošto želim da na blogu rekreiram razne eksperimente, da ljudi vide da nije to samo neko fingirano namešteno, nego postoji neka realna priča. Kad sam ustao i kad sam video kako se menja tu da je molitva, ta teglica, sve je tu. I onda kako mi da ne verujemo u nešto što je tako stvarno? Reči su stvarne. Reči su opasne. I bi riječ. što je, ne znam ko je napisao to, rekao je, pazi na svoje misli. One stvaraju reči. Pazi na svoje reči. One prave akcije. Pazi na svoje akcije. One stvaraju navike. Pazi na svoje navike. One prave karakter. Pazi na svoj karakter. On određuje budućnost. Tako da mi, eto, sam rekao, mi smo porodica koja je religijski se edukuje i naša deca, kako malo bolje pogledam, naša deca uživaju u tome nevjerovatno. To sam već pričao, oni ne idu da spavaju dok im se ne pročita molitva. Traže molitva od Marijana, od mene, da mi svi. I onda ja nekad, kad sam umoran, pa hoću to brzo da ispričam, a sin mi kaže, tata, tako se ne čita molitva. Tako je. Odakle njemu to kao detetu? Neka viša svest je tu da mu kaže. Moraš da kažeš polako. Onda ja kažem, izvini. I pročitamo molitvu. Htio sam da zbrzam. Htio sam da zbrzam. Ti mi nisi dao. Ovo je jedan sjajan način da završimo večerašnje druženje u jednoj nadi da nikako neće ostati na ovome. Osjećam da će tu biti tema koja nijesmo uspjeli da pokrijemo, i ovdje su bili snovi, tuđi snovi i nesrećni snovi, nerealni snovi, ali naprosto moramo ljudima i ostaviti da do nečega sami dođu, pogotovo sad kad imaju gdje i da potraže. Srđane, puno ti hvala na ovom druženju. Puno ti hvala. Nisam pročito, ostavio sam poslednje poglavlje. Nekako imam utisak, nisam htio da žurim. Imam utisak da to poslednje poglavlje možda za mene krije neki odgovor i mogu da anticipiram kroz ono što je naslov poglavlje i ono što sam utisak do tada imao. I na osnovu ovoga mogu da ti kažem da moj neki mali dojem u svom nekom malom svijetu si uspio da napišeš knjigu koju svi mogu da čitaju, svi mogu da razumiju, a mnogi mogu da pomisle da mogu da je napišu. I ja ti se u ime svih tih ljudi i svoje lično ime zahvaljujem i u nadi anticipaciji skorašnjeg susreta želim da te pozdravim. Hvala ti puno. Uživao sam zaista. Lepo razmeniti misli i priče i ideje sa čovjekom koji poštuje sebe i poštuje druge. To je jako bitno i značajno. Hvala ti na ovom komentaru za knjigu. Puno mi znači onako iz srca i zahvaljujem ti se Srđan pre 20 godina i ovaj za onih 5 godina dao sam mi hrabrosti i entuzijazma i strasti da napišem i novu knjigu i da budem istrajniji u tome. I eto. Nadam se da će Spotlight podcast biti u vrhuncu prioriteta da dođemo i da pričamo i o toj knjizi. Biće to sigurno tako. Istrajnost, optimizam, zahvalnost. Puno ti hvala. Također.